Ćao svima, nekako smo pregurali špicu za naš specijal, da manjano i gost stiga u studio, ponosno se hvalimo kako sve funkcioniše, ali dobro nam došli u jedno specijalno izdanje pod nazivom Kako se slikaju fotografije u Formuli 1, plus najava, ni manje ni više, događaja na nivou svetskog šampionata u reliju u Hrvatskoj, koji je na sledeće nedelje na programu. Međutim, sa ponosom možemo da kažemo, moj dragi kolega Dejan Potkonjak i ja, Ćao, ovoga ekip. Puta ekipa Formula 1 je malo drugačija, imamo leteću izmenu, gospodin Pavle Živković nam je trenutno na sport klubu, bavi se specijalima i emisijama za potrebe sport kluba, ali zato je to jedan specijalni gost, otud je ovaj specijal, gospodin Andrej Isaković, dobro nam došao i to je to, fist bump za početak, da. Obično kažemo da fotografija govori više od 1000 reči. Mi smo ljudi koji se bave pokretnom fotografijom, jel te? Komentarišemo pre svega automotosport, Dejan piše takođe, fotografiše takođe, međutim, retko imamo priliku da pričamo o toj magiji. Ko su ti ljudi, vi, koji stoje iza svega toga i onda kada otvorimo, na primjer, taj Pirelli kalendar, dobro, nisi nužno fotografisao to. Ali idemo ka tome. Ali idemo ka tome. Kako dođemo do tih fotografija koje su zaista spektakularne i naravno želimo da te upoznamo, pre svega s ponosnom možemo da pričamo sa tom i meni je zaista čast što deliš sada studio sa nama, dobro nam došlo u studio na kraju univerzuma i nadam se da ćemo čuti tu jednu lepu priču, vidjeti fotografije, a i hvala ti za poklone, samo da se, ja volim da se hvalimo. Dakle, first edition Bahrein, čekaj, otkud ti je ovo, ajde za početak, odakle ti je ova registracija? Bio na licu mesta. Bio na licu mesta, ti si jedini, ja bih rekao, s ovih prostora, ispravim ukoliko grešim, koji je bio na prvoj trci ovogodišnjeg šampionata sveta u Bahreinu. Nisam naše ljude tamo, koji obično prate Formulu 1, njih nisam tamo video. I bio si tu za taj veliki duel između Lewisa Hamiltona i Max Verstappena. Da, kako je bilo? Koji smo gledali na finiš liniji. U stvari, nemaš ti pojma šta se dešava, gledamo na ovoj aplikaciji. Negde malo naslučuješ šta se dešava. Nema ni publike, pa ne možeš sad ni od publike da čuješ reakcije. Nema ni kuka. I čekaš, da. Negde daleko je bio screen, pošto smo mi baš na finiš liniji i gledali smo, pošto nam je sad prilično redukovan pristup koji smo inače imali zbog korone i svih tih protokola, slikali smo kad pobednik, kogoto bude bio, ali smo vrlo menjali boks Red Bulla, boks Mercedesa i tu smo shvatili kad oni pokazuju one njihove table, šta se zapravo dešava i bilo je prilično iznenađenje kad vidiš prva je tabla bila Verstappen vodi, onda druga Hamilton vodi, šta se desilo. Evo što meni, i dok sam bio na stazi, malo isto problematično, još na početku znam da je vodio Verstappen, posle toga Hamilton, otkud to, i onda to shvatiš tek kad dođeš kući ako hoćeš da gledaš ponovo trku, znaš što je. Ali tu bilo, eto, zanimljivo, u toj finale trke je bilo isto super, taj duel nismo videli, kontroverze oko tog duela sam posle i čitao i slušao i vas i sve to stoji. I dolazi Hamilton, prolazi, ima ta fotka negde tu među poslednjim fotkama, kad mehaničar izlaze na pit wall. Inače, mi smo do prethodnih godina koji sam bio, znači 2019 sam bio u Bahreinu AFP je taj koji ima tu pull poziciju na pit wallu, obično mi slikamo to kad neko maše zastavicom, pa to je bio, Beckham je bio te godine. Eto, i onda onaj vatromet i tu jako brzo prođe bolide, ali ovo je bilo čak i super što možemo da slikamo tu reakciju mehaničara. Neki ne život morate vatromet, da. Ne mora, vatromet je bio iza nas, da. Ali to je lepo, koliko često ti se desi da imaš takvu trku, nadam se da će ove godine biti mnogo tih situacija, em da ćeš biti često tamo, em da će biti mnogo takvih trka gde moraš u poslednjim krugovima da menjaš zapravo. Retke su bile u prošlosti, bio je Abu Dhabi, kad je Rosberg uzeo titulu? 2016. Tako. E, to je bila uzbudljiva trka od početka do kraja i ko će uzeti tu titulu i njegova reakcija, ima i te slike, to je onako baš bilo super. Ta titula je poslednja neka radovanja, onako iskreno koje sam i doživao slikova Formuli 1. Kod Lewisa Hamiltona to prilično onako protokolno prođe. Mislim, kao da se navikao se na te titule i to tako nekako ide. Malo je dosadno, iskreno. Kad to kaže čovjek koji je stalno tamo, ali okej, druga je moja perspektiva skroz kad si tamo i
Dobro, ali to ćemo pričom doći. Pa to da, jeste, da. Zato nam je drago. Što... Evo pitanje, što Paja je skivirao? Nije skivirao, Paja nam nije dostupan, ali zato je tu i cela ekipa. Normalno imate pozdrav tu gospodina Živkovića. Ne brinite, u petak već kreće sve. Ko gleda ovu snimku, pa nadam se ćete uživati u ovoj priči, pošto jeste spektakularna. Dakle, pa jeste, ti si ni manje, ni više na 10, 15, 20, 30, 50 centimetara od tih ljudi. Da. Ti si neko ko je na licu mesta, ko provodi dane tamo. I to je ono što je nama toliko zanimljivo. Šta se dešava iza kulisa? Kako izgleda tvoj radni dan? Kako si uopšte došao u taj svet? Kako je došlo do toga da si ti sada deo najbržeg cirkusa na svetu? To je jedan od najprofesionalnije organizovanih sportova koje mi imamo prilike da pratimo. Možda to ponekad više nije jasno, toliko smo se navikli, ali to je ozbiljan profesionalizam. Da. Pa to je sad ono nekako malo poplava tih društvenih mreža i svako imate neke objektive, telefone, aparate, svako nešto slika i onda to nije možda kao sad spektakularno kao nekad što je bilo, recimo kad smo nas dvojica bili klinci, spominjali smo pre emisije neke tvoje kolege, pa ćemo možda sa njima i da započnemo ovu priču. Mislim, ja se sećam tamo negdje 70-ih, bio je taj slovenački automagazin, bukvalno sa nestrpljenjem čekaš svake nedelje se pojavi i da vidiš na K2 i na K3, na prvoj unutrašnjoj i posljednjoj unutrašnjoj su bile dve položene fotografije sa nekih trka. Veljko Jukić i naš drugar Miloš Tvetković su uglavnom išli na te trke. Ja se sjećam tog ushićenja kad vidiš tu jednu fotografiju koja ti u stvari nekako preneseno pokazuje i ti u stvari shvataš da je taj čovjek tamo na licu mesta s njima. To su ipak onako bile u tom nekom trenutku za klince, naš nedodirljive zvezde, jako malo ljudi sa naših prostora moglo uživo da ide na te trke. Mislim, to su neka moja onako prva sećanja i neka vezivanja sa fotografima i onda kasnije kad kreneš, uđeš u neke redakcije, onda kreneš da kapiraš kako to sve ide. Ne znam kako su tvoja prva sećanja generalno na sportu uopšte, pošto moramo i o tome pričamo, ne slikaš ti samo Formulu 1, pričat ćemo i o tome. Pa da, u Formulu 1 sam ušao, znači kao fotograf agencije France Press sam počeo ovde da radim 2014. I tad sam bio na olimpijadi u Sočiju, već kao staff fotograf. Nas onda Zimske olimpijade. Zimske olimpijade, da. I onda nas skupljaju iz svih zemalja. I tad sam, mislim, ja Formulu 1 kao klinac sam gotivio baš zbog Schumachera, pre toga Sena i kad sam bio jako mali Mario Andretti iz nekog razloga, sad ne mogu, ja se setim zašto, mi se najviše sviđa njegov bolid, znači verovatno to. Ček, izvini, mogu da te pitam koje si godište? 72. A nemojte to reći nikome. Da, okej, okay. Ostaće među nama. ali Schumachera sam onako baš gotivio, što se kaže, i pratio. Schumachera, izvini, u Benettonu ili u... Kompletno. Okay. I posle toga i dan danas ja nekako navijam za Ferrari baš zbog njega. Iako, mislim, sa Leclercom sam mislio da će to malo bolje da ide, ali dokaze, mislim, nije on problemi su izgleda druge prirode. To znate bolje vi od mene, sigurno. I kako uopšte je u Formuli 1, znači tad sam bio na tim zimskim olimpijskim igrama i primetio sam da se tamo pravi staza. Ja rekao, čekaj, malo premotavam, znaš, u glavi, aha, znači sam, hodaš i zakačiš za ove curbs. Znači, kao, šta je ovde? Znači, staza se pravi, dobro. I tad naš sportski editor koji je bio, njega pitam, kakve šanse da ja slikam Formulu 1? Kao, želiš? Rekao, da. I kao, važi, ajde, verovatno sledeća sezona. Jer to je tako kod nas ide taj rotirajući sistem da izabere se jedan fotograf koji prati jednu do dve sezone. Pričamo o velikim agencijama. Velikim agencijama, da. Uglavnom je tako. Znači imaš tog dedicated fotografa, ajde oni zovu to kao F1 specialist, daleko do kada sam ja bio specialist sa prvom trkom u Monaku 2015. Ali tako odrede nekoga koji će pratiti jedno 8 do 10 trka u sezoni, uglavnom su to evropske trke, jer i dalje, sad je postalo jako skupo da šalješ čoveka iz Evrope u Brazil i tako dalje, pa tamo radimo s lokalnim fotografima, uglavnom eto tako je to krenulo, da hoćeš, hoću, jesi siguran da hoćeš, pošto to zahteva, tu ima puno odricanja i nije tu uopšte lako tako pratiti, jer su organizaciono, vreme koje provedeš van kuće i tako dalje. Ali je izazov vrhunski. I ja sam radio to, znači prve dve godine, i onda je bilo kao, da li hoćeš da nastaviš? Rekao, hoću. I onda je to tako nekako, evo, 5 godina sam za redom to pratio, pa je korona malo presekla i sad smo ove godine krenuli ponovo, da ja dobijem tu kao permanent akreditaciju. Prva godina je bila ono trke do trke, kao što glavnom ljudi dobijaju. Sad imamo tu permanent, ali ove godine ta permanent isto ništa ne važi, jer moraš da se zbog limitiranog broja ljudi koji može da bude u određenom prostoru, oni odrede koliko ljudi može da prisustvuje trci. Tako da nije po automatizmu da ja to što imam permanent akreditaciju, da mogu da idem na trku, moraš se najaviti. To je postalo sad malo komplikovano sve.
sa ovom. Trebalo je ovaj vikend da idem u Imolu, ali su smanjili broj, tako da je ide samo lokalni kolega. Obično prati, neka smo pratili trke sa 3-4 fotografa plus editor. Editor je čovjek koji naše slike ono sabira, gleda, piše caption i šalje klijentima. Sad smo to ovaj smanjilo, svake godine se smanjivo za po jedan čovjek, tako da sad neke trke kao na primjer Silverstone sam 3 godine za redom radio sam, jer se u isto vrijeme kad je Silverstone dešavaju zanimljivije stvari za publiku, a to je i ovaj Clark Wimbledon, kriket da ne vjerujete, pa onda tek Formula 1, to je Clarkson isto pričao u svom nekom podcastu, znači te godine je bilo, znači mi smo završili trku i sedamo u auto, ja i ovaj Hasan Bratić, naš kolega iz Nemačke, ovaj slušamo Đokovića i vozimo do Londona da njega bacim na avion i slušamo Đokovića, ali niko na radio nije preneo, aha, Hamilton je osvojio taj i ta trka u sezoni, osvojio prvo mesto i ćao, i to je to. Kolevka Formula 1, da. Kolevka Formula 1, da. Tako da, otišao sam sad daleko od početne priče. Eto ja u Formuli 1 od 2015. prva trka u Monaku. Ne, sad ćemo mi još dalje. 78 milija, sad stižemo. Vratit ćemo se da, mi, da, krećemo se. Kako još si se uopšte našao u fotografiji? To je onako pitanje nevezano za Formuli. Igrom slučaja. Znači, igrom slučaja. Ja. To je izvijen jedan od onih poslova. Tražio sam posao, zaposlio sam se i krenuo. Ili ne? Pa nije, to je krenulo, ne znam. Studirao ETF. Dosta ljudi sa ETF-a otišlo ili u ovaj FDU ili fotografiju, to ne znači da sam ga i završio, nisam, nažalost. To sam te pitam, da, studirao. Da, studirao sam. Neko vreme bili oni protesti 96-97. Sa ekipom izašao da na ulicu da šetam, slikao, nekako došao u kontakt sa nekim redakcijama, ponudio slike i onda počne da zarađuješ svoju neku kintu, i onda, ali to je velika strast, zaraza, i onda si ušao u to. U sportsku fotografiju tek kasnije, znači ja sam bio u Blicu, tu smo se Deki i ja upoznali u Autobildu, tu smo svašta radili, znači od sve što je bilo na, jeli, na u dnevno-političke, da, društvene... Da, dnevno-političke magazine, da, mnogo je različitih poslova. I onda na kraju sport, stvarno nisam nikad očekivao da ću raditi, zato što je u vreme kad sam ja počinio sport, bilo jako i komplikovano raditi, skupo raditi. Znači, to je trebalo imati ozbiljne fotoaparate, objektive, filmovi su dosta koštali, sad je to sve postalo dosta pristupačnije. Možemo tu da stanemo. Možemo. Kakva je ta razlika, da pričam malo o tom tehničkom segmentu? Sportska fotografija, da kažemo obična fotografija, to je pejzažna, portreti i tako dalje. Kakva je tu razlika? Da ljudima čisto približimo šta je to toliko skupo u opremi koja se koristi za slikanje sporta. Da. Ono što se mi još uvijek u agenciji, ali mislim i sportske fotografije generalno, nadamo da ćemo biti konkurentni još u nekom narodnom periodu, što ipak iPhone ili bilo koji drugi telefon ne može baš da slika sve ovo što mi slikamo. Može dokumentarnu news fotografiju, ti možeš se nađeš na licu mesta, snimiš nešto i to bude... To je dokumentarno. I to je apsolutno sve jedno. To je sad sve jedno. Kvalitet je tu. Da. Kvalitet je skoro... Tu je, a nije toliko bitno. Nije toliko bitno. Dokument. Dokument, tako da. Je, sportska fotografija zahteva ogromnu logistiku, znači kao Formula 1, ali ne moramo da idemo do Formula 1, možemo da odemo na utakmicu Zvezda Partizan. Ne moramo ni na tu, ali sve jedno. Znači to zahteva... Na fudbalsku utakmicu. Na fudbalsku utakmicu krenemo ili na košak, sve, treba ti ozbiljan fotoaparat, trebaju ti objektivi koji koštaju po par hiljada evra, da bi ta slika izgledala tako kako izgleda, postoćemo neke videti, pa možemo baš ako nekog bude i zanimalo kako je neka slika kojom tehnikom nastala, možemo i o tome pričati. Šta znači ozbiljan fotoaparat? Misliš na telo? Da, mislim na telo. Šta jedan sportski fotograf kad kreće od nule treba da traži od svog fotoaparata? Šta je potrebno da on ima? Pa, koje karakteristike su stvari ključne po tebi? Pa da bude robustan, da može da izdrži kišu, sneg i vrućinu i tako dalje. Znači samo telo da bude pouzdano, da baterija što duže traje. Megapikseli su tu negde, znači oni dostižu sad svoj neki, ajde da kažemo, nije maksimum, ali on je neki razuman maksimum koji je potreban za upotrebu sportske fotografije, da možeš sliku da prekadriraš, da kropuješ, da izvučeš i tako dalje. To je sve u redu. Tu više određuje objektivi. Znači, kvalitet fotografije određuju objektivi i to se stvarno vidi kad se koristi, ne znam, neki zoom, neki koji košta, ne znam, 150-300 evra, ili kad staviš 400 mm koji košta 4-5 hiljada evra. To se, baš se razlikuje. To se ne vidi, na primjer, vidi se na portalima i šta ja znam, ali se vidi, na primjer, kad u specijalizovanim magazinima, to kod nas, nažalost, i nema, ali... Polako, daj Dekiju vremena i da, polako. Ne, sarađivali smo. Sarađivali smo, znamo mi tu muku. Jedna od većih podrške koje sam imao generalno kad je pokretan sport se upravo bio Andrej.
Ovaj, nikad mu se javno nisam zahvalio na tome, evo, koristim priliku. Bilo mi zadovoljstvo mi je i dalje ćemo to da radimo. Ove, a veliko oduševljenje, na primer, jedna fotografija koju ćemo ovde posle videti, a koja je objavljena i kod Ekije u Sportsu, na ovoj duplarici, znači to je fotografija 60x30 cm, ispravim. Da, znači da, to je da, kao da, ova knjiga kad se otvori. Ove, video je Leclerc i rekao je wow. Lepo. Da. Da, mislim lepo. Da sam mu pokazao u telefonu, bilo bi ok, ali kad je video fotku, rekao je wow. A imamo ove iz prve ruke od njegove PR menadžerke, imamo taj odgovor. Ove, što je dobio fotke printa na potpiše i magazin, i to je vrlo rado uradio kad je video kako to izgleda. Znači, ljudi cene kvalitet i on se vidi, i vidi se, taj print živi, naravno, i ti specijalizovani. Kad se pogleda, šta sam ono donosio, F1, onaj... F1, tako. Da. Za njih radi LAT, radi Saturn, to su sve neke stare agencije, u stvari ljudi se kriju, ali su među vremenu postale agencije, i tu se objavljuju fotke koje stvarno... Da, to je arhiva bukvalno iz početaka automobilizma. Da, to je arhiva. 100 godina. Da, to je arhiva. Ali i aktualne slike koje budu na onoj masnoj štampi, odštampane, i kad to sa objektivom koji košta toliko, to ima treću dimenziju, zaista. To. I ima ljudi koji to cene, kao ljudi koji cene ovu emisiju, ovaj podcast. Tako da... Hvala. Kako se dopada naša oprema? Izuzetno, da. Trudili smo se da budemo ozbiljni. Samo još ovaj iza tebe da skinemo odatle, da stavimo još jedan i idemo da fotografišemo. Aha, objektiv, da? Ceo aparat. Ceo aparat. Može, ove Sony se sad jako dobro pokazao. Da. Sad ne znam koji je ovo, 7 ili... Ovo je 7, 7. S2, S2 i R4. Mm-hmm. E, ta četvorka se skida, pošto mora da ide da živi negde u šumu, u svet, da malo fotografiše. E, samo trebaju malo bolji objektivi koji za Sony ih jako dobro radi i... baš pomenuti Hasan Bratić je pre par godina testirao Sony u Monte Carlo, stajali smo jedan pored drugog i bilo je wow. Njegova kamera koja izgleda smešno, njegov malo veći čovjek i malo smešno izgleda ta kamera u njegovim rukama. Mirrorless i tako zove. Mirrorless koji pored mene stoji, slika, ja ništa ne čujem šta on slika, znači ugasio je, ja sam old school, ja volim da čujem da klepeće ova zatvaram za se čuje. Da, siguran. Da se ogledalo čuje, da, kao Kalašnjikov. I pogledamo slike, znači od 22 frema, 22 frema su oštra, kod mene možda 14 od tih 20 i nešto. Pritom on slika, ne znam, 20 frema u sekundu. To postaje isto sad već stvarno nenormalno. Ono čega se mi plašimo da će možda u F1 u nekim sportima, pošto postaje već malo zatvoreni krugovi, da će nas televizija, zahvaljujući tim kamerama koji idu sad i do 8K, 4K već standard, 8K verovatno uskoro, da će nas možda i potisnuti. Ali ipak je to pokretna slika, kao što si rekao na početku, i to dalje ne može da zamrzne tako dobro. Mislim, vidimo mi lepe kadrove i lepe uglove. Moram iskreno da kažem, nije iskreno, nego neću da se hvalim kolege i sebe tu, da neke pozicije za kamere smo mi otkrivali. Ne konkretno ja, nego opšte fotografi, jedni od drugih prepisujemo, gledamo lokacije, malo moraš to da malo da kradeš jedno i drugo. Na kraju nam i televizija u Monaku ukrala par pozicija i stavila ekskluzivno za sebe. A to je, na primjer, unutrašnjost Herpina ili kod nekad Lefsa, sad je to Fermonta, unutrašnjost, tu smo mogli da stojimo. Evo, od prošle godine, pretprošle godine u stvari, stavili su red zonu, stavili su kameru koja ide ovako. Ali ne može robot to da radi što mi radimo, tako da će oni to verovatno da povuku kad shvate da to nije to ono što mi dobijamo. Ima tu nekih slika gde se ono sretneš sa kolegama koji se ono bodemo po palmama tamo unutra. Tu si na formu, ono, tu si formu, možda dodirneš. Evo. To je čuvena krivina u Monte Carlo, kada se spuštaš nizbrdo, je ona ukosnica gde je Nelson Piquet uspešno obilazio, malo uz kontakt, ali dobro, ali je bilo uspešnih. Inače, bilo izbacivanja isto raznih tu. Jeste. Inače, samo da govorim na kratko na pitanje, hoće li neko biti na svetskom rally šampionatu sveta u Hrvatskoj? Hoće. Gospodin sa moje leve strane. Prvi put, to je jedan od razloga zato smo ga pozvali baš sad. Da. Inače, jako je bilo teško da usaglasimo termine kad Andri može da dođe. Pa da, odlagali smo više puta. Više puta smo odlagali, ali evo, ovo je sad super prilika. Pričat ćemo i tome. Da. Novi izazov, nikad u životu nisam VRC. Ja sam gledao, vozio sam ono, na Sony u Koli Mekrea, ali nikad nisam slikao. Imamo Sony, bazi. Radi. Izazov. Kako je bilo kad si to pomislio za Formulu 1? Kako si se pripremao za svoju prvu trku?
gledao sam. Znam, gledao generalno znam, Andrej je stvarno ovaj, posvećen tome i sve što radi, pa, prilično se dobro pripremi. Čitao sam drugih kolega, imam koji ne kriju svoje, sad sam zaboravio imena, ali raznih ovaj, svetskih fotografa Formule 1 tada. Malo sam gledao neke blogove, čisto malo tehnika, ali više je tu bilo važno da se zakačiš za nekoga koji je već tu bio, koji će da ti ovaj, pokaže, koji neće to da krije. I ja sam tu sreću imao sa mnogo od ovih naših kolega, takozvana balkanska mafija u Formuli 1, tako nas je nazvao Pat Behar, koji je bio F1 communication officer, već šta je bio. Ove, ona si, žao mi što nemam tu sliku tu da smo svi grupno zajedno s njim u Monci smo se slikali, on je hteo da gde ste moji Balkanci da se slikamo, a to je od Vardara pa do od Triglava, ali Vardar bio je jedan Makedonac, ne mogu se setim, ali najviše Slovenaca ima i ima nas ovde, znači Srba, Slovenci, ima i Hrvata, ima i Bosanaca, znači ima nas svih, tu smo. Naš, ovo nije baš ta cela ekipa, ali ovde je naš drugar Suki, koji je, nažalost, preminuo prošle godine, ali on je bio, kad me neko pita kako ti je bilo na Formuli 1, rekao, govori tiho i vodi Sukija sa sobom. E, to je otvaralo sva moguća vrata. On je stvarno vrhunski fotograf, čovek, mislim sad, ne znam što ne kažem, jako teško palo sve to što se njemu desilo, ali stvarno smo svi srećni što smo imali prilike da ga upoznamo, da radimo, i ono što je on učinio, to je jedna stvar koja je neverovatna, da je on ujedinio mnoge ljude, objedinio je te ljude oko nekog interesa i oko, mislim interes, nije to interes, ružna reč, ali oko neke zajedničke ideje, oko neke zajedničkog... Pa vizije. Vibe neki je tu bio, znači njemu je to bila porodica i on je voleo to da putuje, voleo je da radi sport, voleo je Formulu 1, ali najviše voleo je ljude koje je sretao tu, a voleli su njega ljudi. Znači on je stvarno rođen u Beogradu, ali je živeo ceo svet, znači to je stvarno i prijatelji mu od Južne Amerike do Japana, su naši drugari. Da, evo, ovo su Andri. Da, ovo su smešne naočare, jedan i drugi. Mislim, moje, ja sam slomio bio, pa sam na aerodromu kupio neke ove dečije. Srećom i njih sam slomio odmah sutradan, jer sam stvarno, kad sam vidio u sliku na šta ličim, stvarno Suki je bio fotograf EPE, ili tako? Fotografska agencija EPE, da. Ovde smo... Ovo je, na primjer, ne znam gde ovo moglo da bude, sad ovi se prezvaća. Može bilo gde da bude. Ali Majice je dečko car. Da, to je nosio Beograd, da. Uvijek, ovo je naš drugar Valdrin iz Prištine. Njih dvojica su radili zajedno za EPU. Naš drug Mića, kako ga zovemo, isto sjajan fotograf, isto Formule 1. Evo, ovdje idemo baš na trku, ja mislim neko otvaranje sezone, pošto mi nosimo toplu odeću, znači ovo je moglo biti neke Bahrein, ili možda idemo za Abu Dhabi. Mislim ovo, da je moguće za Abu Dhabi. Abu Dhabi da, ovo smo nazvali se prva trka, nije prva trka. Kalemegden. Da. Da, ovo je Baku, mislim da je druga ili treća trka kad je bio. Kažem, stvarno je, ovo smo nazvali se u Mađarskoj. Znači, ova kapa izgleda katastrofa na meni, ali je vrlo neophodna i sad svi mi traže gde sam kupio takvu kapu, zato što ti otvoriš ovo pozadi, pustiš ovu kosicu pozadi koja ti čuva vrat. Niste rednekovi sa ovakim kapom. Da, vrlo brzo postaneš. Da. Samo red face. Znamo, sve znamo, potpuno isto. To je jedno ozbiljno iskustvo. Da. Tako da. Da. Ja pričao sam sa Sukim, jednom sam pokušao s njim da napravim neki intervju, ti znaš kakav je on bio taj način, ali smo pričali smo dosta dugo u Smaragdu i sedeli i onda mi je pričao način kako on pristupao trkama Formule 1, gde trke jednostavno nije želeo da beleži samo kao kroz dokument, ono što smo spomenjali, nego je u Formuli 1 uočio boje i igre tih boja. I onda je generalno tim nekim svojim umetničkim pristupom krenuo da fotografiše Formulu 1 i verovatno je zato, osim tog svog nastupa u padogu, i zbog toga je postao tamo poznati popularan, a kako ti formiraš dijapazon fotografije vezano za određenu trku? Da li imaš nešto što moraš da ispuniš ili jednostavno imaš slobodu da možeš da radiš jedno, što poželiš? Jedno i drugo. Znači, mi smo, tad smo jedna mala fabrika za taj vikend koji, eto, moramo da ispunimo zahteve svih klijenata. Sad onako uprošćeno rečeno, znači, ako radim sam,
ma dešavalo se da radim sam, onda izabereš neku lokaciju gde ćeš da islikaš automobile, kao što mi kažu ovi koji se razumeju u print za Freistand, znači automobil da bude oštar od početka do kraja, da se lepo vidi, da to sam od Dekije naučio u autobildu kako auto najbolje izgleda, iz kog ugla i tako dalje. I to se uradi 20 automobila i to pošalješ, uglavnom sad šaljamo direktno iz kamere, zato što su sad ubrzali celu stvar i smanjujemo zbog COVID-a, ne sedimo u pres centrima i tako dalje, nego ono kao šaljamo direktno iz kamere i to neko drugi edituje, ali to je to, znači zadovoljimo to. Pokušavaš da napraviš razglednicu, koliko je to po znacima navoda, ako je moguće da se vidi gde je ta trka bila. Sad ako slikaš automobil na asfaltu, mogu da ga slikaš i na Kalemegdanu, mislim, da, bilo gde. Treba da se vidi, ali nisu sve staze fotogenične. Znači ima na koje su više fotogenične, da možeš svakog ugla, znači Monako, znaš da je Monako, gde god da ga slikaš. Ove, ali ima dosadni staza kao što je Silverstone, to... Ako slikaš aerodrom. Da, mislim, da, ravno, bar da možda vidiš aerodrom, ne možeš ni to, ne možeš ništa, znači to je stvarno ravno, da, dosadno. Da, nekad su bili parkirani avioni ranije. Da, to je, bili su Spitfire-i tamo, Hurricane i ostalo je stajalo pored. Ništa, sad nema ništa. Ništa, sad dovuku njihove vojska, dovuče neke tenkova, ali to je za igranje, to ne možeš uopšte da povežeš. Ja sam imao sreću pre par godina da sam jurio neku sliku da pokažeš da si u Velikoj Britaniji, pa je naišao double decker ono pozadi, pa ajde kao to. I to je bilo objavljeno. Nemam ja ovdje među ovim slikama, ali da bi neko prepoznao da je to Silverstone. Znači, to treba da... Znači, tu imaš da pokažeš to. To isto vole klijenti da vide. I onda može da si igraš, to kažem. To je, Suki je to majstorski radio i mnogi od nas, iskreno smo i kopirali to što on radi sa svojim nekim modifikacijama, ali tu ima jedan... Nije to samo igra boja, nego to imaš... potrebu zato što sa ovim svim zaštitnim ogradama, žicama, reklamama, što ja znam, slike postanu mnogo, eto je, na primjer, jedna od tih fora, ove sve reklame postanu mnogo dominantne. Neće neki magazini, neće ni da objave, zato što je mnogo uočljiv Tag Heuer ili već šta je. Znači, onda se malo igraš, ali plus što dodaje taj... Dobro, ovde Shell će sigurno biti. I neki efekat brzine. Efekat brzine, da. Ako zamrzneš formulu, to ništa, to je bez veze. Znači, ovo je baš slikano u Monaku, mislim da je to prva sezona kad sam bio. To su dosta isprobati. To je super što imaš mogućnost da slikaš digitalno, to što smo pričali malo pre, što možeš da gledaš, da brišeš, da se korigaš. Ovo je prelepo. Evo, ne mogu se setim da li je Belgija ili nešto. Da, ovo... McLaren Honda, to će gledati. Da. Mislim da je to, ne mogu se da provam da li je Button bio ili je, mislim da je on. Ako je Button, Don Pablo odmah... Nisam sigurno, ovo je sigurno Jenson Button, ovo je u Bahreinu, slikano prva trka u Bahreinu, posle toga sam bio još 5 puta, nikad nisam uspeo više, nikad se nebo nije ovako složilo, jer se pomerala se i trka u sezoni, pa i sunce drugačije na drugom mestu, a i ove godine je bilo dosta ono pustinsko vetra i onda nebo nije više tako čisto. Ono što, evo, to je taj rakurs koji su nam ukrali kamere, to je lepo, tu smo među nekim palmama i slikamo, panujemo ovo da se... Mada je ružan onaj hotel realno, ali se prepoznaje da je Monako. I to je jedna lepa pozicija tu. Za Monako je problematično što mora mnogo da se hoda, nema šatlova. Mislim, ima šatlo koji ide sat vremena na stazi pre trke, ali prva trka u Monako bila je Noćna mora. To sam htio ti pitam, kako izgleda tvoj prvi susret? Znači, to je, bilo je oduševljenje u stvari. Prvo kad sam došao... Ovaj pogled oduševljava. Da. I to nam je sad zabranjeno. Ne možeš više tu da budeš, zato što videće neko slice, slikali smo. Ovu terasu dole. Da. slikali smo terasu dole. Ali postoji ta jedna legendarna slika iz 90-ih godina, slikano na isto sa terase, gde su bile u toplesu, sa toples je zabranjen u Formuli 1 generalno. Ali posle sam saznali da je ta slika nameštena bila, da su to bile manekin koji su bile plaćene da budu tu da bi nastala ta slika. A ovo što smo mi slikali je... Autentično, da. Ovo je jedini crash koji sam slikao nekada. Da, mislim, teško njega ne slikati da se nešto slupa, ali eto, to je bilo baš negde na pola trke ili našto, to je, ono, ja sam bio na pit lane entrance-u, tu sam nešto panovo sliko kad ne ulaze u pit lane, onda sam čuo da je nešto puklo i onda sam samo nastavio, podigao aparat i sliko, onako, da, šta god, pa onda gledaš šta ti upalo. To je sreća što bilo još 3 trojice kolega pored mene koji su panovali, a ti kad panuješ sliku, to je ono kad razmazuješ, ti smanjiš ekspoziciju i oni, na primjer, nisu imali ništa. Jer su i ovo imali sve razmazano. Ja sam imao sreću, na jednom aparatu je ostalo nešto, da imaš taj safe mod, hiljaditinka. Neka hiljadarka bila. Da, hiljaditinka, da imaš ono kao, i eto, to je ovaj. Izvini sad, samo uskače malo, ali da spojimo celu priču. Jedan od fotoaparata i jedno od pitanja jeste koje sve opremu koristiš. I želimo da čujemo zaista... Možda ima na nekoj slici u onom off folderu, što sam Vanji rekao. Možda ima negde. Ali to su minimum 2 tela. Moramo da imamo 2 tela, to su 2 aparata, sa
sad seto objektiva, sad stvarno, zahvaljujući što radim za agenciju, znači da nije moje da odmah kažem, znači to je oprema koja je ja, kao dužim, to je sredstvo za rad koje mi je omogućio moj poslodavac, to je agencija France Press, i tu zaista sad stvarno ne fali mi ništa, znači od, ako gledamo Zoom-o je 14, 24, 24, 70, 70, 200, 180, pišite 400, brzo, 400, to su što se tiče Zoom-ova, onda je tu bilo ima raznih ovo prime lensova i šta ja znam, i onda tu sad, zavisno da se nalaziš ti, uvek je neki teleobjektiv, znači to obavezno. Sad je jako dobro se pokazao ovaj što imam neki zoom 180-400, on ima sebi konverter, jako je dobro, malo kvalitet, nije kao sa fiksnim objektivom, ali je to možeš što nam treba. Možeš da pričaš i o proizvođačima koje koristiš, ili ima tu nekih preferencija ili nema, pa nema, prosto to možda može biti zanimljivo. I pa, znam da tu se vode uslučeno ratovi, ali manje više do fotografa, ja bih rekao. Ovde do agencije, znači mi imamo deal na, sa svim imamo u suštini, ali dominantno sa Nikonom. AFP je kupio Nikon pre par godina ono, opremu, ali ima fotografa kolega koji, da, ovo su stikeri koje dobijamo, to je Pričat ćemo o tome. Da, ovo je da, still photo only. Ne smeš da video da uključiš samo da, fotografiju. Da. Ovo je, mislim da ovo se ne vidi, ali to je ono što treba da uđeš ovako u avion da se praviš da ovo je, da nema više, da, ovo ima 7 kg, da. Ovo realno ni pošto dole u. A u jakni su čarape. Da, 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 da. Ali realno ima preko 20 kg ovo, da. Ovo su draži Silverstona. Da, to vidim da ti je omiljeni Silverstone. Da. Ne, volim, obožavam Englesku i volim taj celu tu regiju tu, ovaj, ali je Turka generalno zna da bude jako dosadno. Zna. Sećam se nekih, ono kao klinac kad gledaš, tako lepo zaspiš posle ručka kad se vozi Trka u Silverstonu, da to je ovaj, divota. Nema nekog uzbuđenja, jel? Da se vrati na Monte Carlo. Da, ja volim digresiju. Da, da, sve okej. Okay. Ja držim, kako sam, da, prva trka u Monte Carlo, da, veliko oduševljenje. Znači, M prva trka Formula 1, M novi izazov, M Monte Carlo. Znači, sve je tu. Ove, sve je tu osim Schumachera. I zvuk. I zvuka, da. To je bilo moje zaprepašćenje. Ove, kad sam došao na prvu trku, imao sam i dobio sam, tada nas je bilo tri fotografa za France Press, pošto mi to gledamo kao lokalnu, kao domaću trku, pa onda pojačavamo ekipu. Ove, i ja sam, mene su odredili da idem ja u pit lane. Što je super u stvari. Znači, tad si ono na, ali moraš da znaš i pravila ponašanja, tu je suprotan ulaz, nema pit wall, znači moraš da paziš da te neko ne pregazi i tako dalje, ima tu razne stvari i ove, taj ceo osjećaj je tu bio neverovatan, tu si, gledaš, aha, ja sam u Monaku, kao slikam Formuli 1, da li je moguće, štipni se malo, onda vidim Sukio koji gde, šta je Švabice, on me zvao Švabice, ima i anegdota i za to, ove, šta ima, ove, i kao ajd sa mnom, i tako je ono, znači, tu malo da upoznamo pravila ponašanja, i zvuk, što je Deki rekao, oni nam daju one tampone, ja shvatim da ja nisam stavio onaj, to je tampon, ne, zvuči čudno, ali one čepiće za uši. Antifoni, čepiće za uši. Antifoni, da. Ove, i ja shvatim da je malo jače od moje kosačice ono, kad turiraš. Zaista je zvuk, osim u tunelu u Monaku, zbog tunela malo hoće da probije uši, sve ostalo je stvarno zvuk nikakav. Brzina je neverovatna, to stvarno je ubrzanje i sve to, ali zvuk i plus ono što me, znači ovo sad pričam o oduševljenjima, mogu da pričam raznim, znači tu si, gledaš, presabiraš se, desi, da, kako ćeš da radiš, razmišljaš o mapama koje si video, koje si slikao u telefonu, da znaš gde ćeš da ideš. Ove, velika su razočarenja bila zato što ne vidiš čoveka. Gledao sam slike pomenutog Cveleta, koji je bio 78. u Monaku, gde maltene o njemu su mehaničari, on sa sednim koktima, ali nudili da mu se pridruži, da im se pridruži za ručak. To ovde, znači, ne možeš ni da pomisliš. Da, to je trajalo negde neki 90. početak 90. Ovo je sad godina. Je prilično jedna komercijalna priča i postoji vozači, možemo i vozačima da pričamo koji se ponašaju ovako ili onako, to mi stvarno nije jasno. Ove, koji, ne vidiš živog čoveka. Ne vidiš osobu iza tog tela koje prolazi pored tebe. I onda kad sam, ajde to, još u pit lane-u i nekako, ipak neko uđe, neko izađe, pozdravi publiku i tako dalje, ima ih. Znači ima, na primjer, Hamilton, on iz nekog razloga, što beži od nas, to ne znam, sad je jedno pitanje, što ulazi samo s kacigom, već stavi kacigu, ovi drugi kao Fetel, on uđe, priča s mehaničarom, pa polako, jedan deo po drugi. Old school. Old school, da.
i Alonso je bio takav i ovi mlađi nisu loši, ali kažem, Hamilton se baš razlikuje tu. Ima kad su oni isto malo nervozni, znaju i ovaj mali, sad više nije mali, Verstappen neki put, ali iz početka i on dođe priča sa timom i šta ja znam, pa tek onda polako se oblači, tu možeš da vidiš nekog čoveka. E onda sam izašao na stazu da slikam baš u Mirabeau, znači kad se spuštaju skroz dole, shvatiš da oni voze kao, imaš utice kao X-Wing u Star Warsu, jel? Evo, još jedan Star Wars. I vidiš R2-D2, evo, samo vidiš malo glavicu, ne vidiš ni ruke, ne vidiš ništa. I ti sad slikaš to i ti kažeš, dobro, ovo je još ovo je super. Ovo je pre-oreola, da. Da, ovo je još super. Ovo je još emocije, da. Emocije, da. Ne, on se raduje super kad pobedi. Ali dok ne pobedi, on je prilično zatvoren, da. Ovo je neka mađarska i to... Ovaj, ne, izvini, ono je vesti. Pogled... Dobro, ovo je sad nešto drugo, ali ono malo pre pogled za inženjere, da. Da vide kako se vrtloži vazduh. Da. Evo Rosberg. E, ovo je proslava titule, ili tako? Proslava titule, da. Da, to je čuvena fotografija. Pa da, bilo je tu. Nisam jedini tu imao fotografiju, ali tu, to je bilo neka emocija na Formuli 1. Znači, on je stvarno se ono iskreno radovao toj tituli i odustao dalje. Ovo je pokazao da može. Pa mu kamen sa srca. Da. Pa i mikrofon iz ruke. Da, ovo su, ja volim ovakve i pozicije, to smo jako blizu, to ne možemo da snimimo, jer smo jako blizu sa nekim širokougornim objektivom, što znači da si ti na pola metra od svega ovoga, gde oni jako velikom brzinom ulaze tu. Tu dosta zavisiš od ovih mehaničara koji te... Neki put te sputavaju, pa te i oni umeđu vremenu uspoznaju da si ti saradljiv i onda ti oni kažu, aj malo se pomeri, aj možeš da, tu da stojiš. Da, potrebno je prođe vreme. Prođe vreme da te skapiraju, zato što imaš, da. Mnogo ljudi ulazi, ne ponašaju se svi baš kako bi trebalo. Da, to je ovaj generalno, evo, to je ona slika. To je ta, ne ponašaju se svi kako bi trebalo. Da. Znači ti si kriv što su zabranili ovu poziciju. Da, i onda su posle i drugi pokušali da odu, ali već postavili su security, sledećeg onda je već bila ograda, tako da više ne može, ta pozicija je nedostupna. Mislim, u suštini, ovo je malo nelegalno što smo radili, smo mi ušli na privatni posjed, to mi slikali. Ali malo, to se ranije radilo da regularno. Da. Malo ilegalno, šta je više, a šta manje ilegalno. Pri čemu, u cijeloj ovoj priči, moram pristiti da ovo meni spektakularna fotografija. Ovo je vrhunac ironije. Imati peškir preko glave, dok dole prolazi bolid Formula 1, Ferrari. Ali potpuno je sve jedno. Gledati u telefon, znaš, čitati knjigu, a ne. Ali žao mi, to sam sad zaboravio da dodam još jednu fotografiju. Godinu pre toga sam slikao sliku koju se niko nije bunio. Bilo su isto 4 muškarca, malo pozamašnijih dimenzija, s pivom, koji su isto bili prilično nezainteresovani. Znam ove sliku, da. Sad mi je žao što... Žao što je nemam tu i to je baš onako, bilo je viralno, neko je to stavio, kad se pojavila slika i slika od prehodne godine, bilo je bilo našto na Twitteru. Tu nije bio problem. Tu nije bio problem. U stvari, možda su zbog toga i zabranili. Možda su i da. Može da, to, i GP Balkanci koji poručuju za Pirelli kalendar. Ja lupam u mikrofon. To je bio kasno. Nema veze, vidi, ovde smo svi, kao što vidiš, opušteni. Ne, ovo je, ovde je da se uživi da se zabavlja. Da, a za... Da, nešto sam htjela, sam i otišla misao. Eto, vidiš kako jedan kadar umemo promeni se. Umemo mi to, kadar promeni se. Ne, za to, ali doći ću do toga. Vratit ćemo se. Ne, počeli smo sa onom fotkom ulazku u boks. Možda si to nešto. Ne, baš to, nešto, da. Razradu na ovu temu, na ove slike, ali sad je otišlo. Da je malo ilegalno ušli. Ne, opet da, vraćamo se. Prva trka, Monako. Pošto sam ja bio tad nov tamo i onda su me ovi Francuzi malo bacali tamo vamo s kojima sam ja radio. U stvari, da, ja sam, nisam dobro, ti da budeš na gridu, to je isto jako, u Monaku to je super, teško je, pogotovo kad imaš dosta opreme, sve mnogo, tesno je, mnogo ljudi, ali dolaze razni poznati likovi, dolaze i modeli kao što je bila Adriana Lima i što ja znam to kasnijih godina, ali i čuvene grid devojke u Monaku i nama njih, bile su neke slike, jer to je nekako vezano za Formulu 1 koje se ja sećam i koje se sećamo svi, znači grid devojaka i svega to, sve što je, evo je, Adriana Lima koja pozira, koja je skroz profi, znači to je isto stvarno, pojavljuju se, znači par godina, bile to iste te sezone, bile su tu neke devojke, modeli, posle sam ja pokazivao moje supruzi koja je ovo, pa to ti je ta, kako nisi znao, to je youtuber, bloger, ovo, ono, to je no, nemam pojma, poznajem samo nju. Pazi, ti si sada youtuber. I ona mi pozirala. Znači, ona stvarno stala je pozirala. Ove druge stoje i gledaju te onako nešto čudno. Okej, neću ni ja tebe onda da nije mi zanimljivo za slikanje bilo.
Vraćam se na grid. Znači, na gridu svega svašta se dešava i te slike su uvijek zanimljive i prvu sezonu ja ne dobijem uopšte, dobiješ kao, kad nisi permanent, možda dobiješ neki ono stiker da možeš da izađeš na grid. I ja ne dobijem da izađem na grid i pregorim skroz tu, a ne mogu da izađem na grid. Znači, nije kompletan doživljaj. I idem da slikam prva krivina, sam devot, znači prva krivina ne bude, zna da bude svega i svačega, ali idem slikam startu. Dakle, start je uglavnom dosadno za slikanje, osim u spa ili neki put u Monaku. I ja sam tamo i stojim i čuvam mesto za Sukija. Suki koji je išao bio na gridu i sve, utihnulo je malo ipak, znači pred trku koliko god je buka utihne i samo čuješ Sukija koji ide i psuje. Vrlo sočno, to ne sme da se ponovi. Ide, znači što kažu licna mu ono, pukla, dolazi kod mene sav šta je bilo i ide, psuje i priča ovo je kraj, na svim jezicima, kraj Formule 1, ovo ono šta je bilo, umesto grid devojaka oni su izveli grid dečaki, grid boys. I on je to, ovo je kraj. Toga je pogodilo. Toga je pogodilo najstrašnije moguće. I, znači, i dolazi i gledaju ga ovi Englezi, to sam malo pre spomenuo ono, pre emisije, zvali su ga Boris the Bullet Dodger, znači kao iz Snatcha, kao Rade Šerbeđe. Znači, bilo je tu ljudi koji su mislili da je on Rade Šerbeđe ili je Rade Šerbeđe Suki, tako da... I to je, eto, toga se sećam onako baš živopisno. Znači, kriv si što nemamo više grid devojke, koliko si me razumio. Ti si taj. Da. Tvoj tajming je... Posle sledeće sezone su ukinuli skroz i, ja mislim, grid devojke, jer je to ušla je ova Liberty Media i tako dalje. Sad, zašto je to tako, ne znam. Pa Liberty Media. Da. Zato je to. Oslobodila je. Da. Svet. Da li je, mislim, dobro, to smo pričali sad, Vanja, možda može da pronađe tu fotografiju, spomenjao si plan. A, to imaš pozicije, da, da, pozicije, ovaj, logistika, kako da, se, ovo je da, kako se, baš kad, super, kad, naš, kad da, to, pišem, ovaj, pišem onako, da, da, kad to ovaj, rešavate? To rešavamo, znači, kako, četvrtak je bio nekada pres konferencije, to odradimo, ti dobiješ ove planove i tad u suštini već se dogovaramo, sve zavisno od koliko fotografa ima ovde, znači imam ja, Boris i još jedna, znači trojica smo radili ovo. Ovaj markiramo neke pozicije da ćemo da budemo. Znači, ali napravimo i nekakav sistem da mi kad krene trka nekako rotiramo, da se ne krenemo u pravcu trke ili kontra, svejedno kako se dogovorimo, da se ne desi da smo iz iste firme, na iste agencije, na istom mestu dva fotografa, jako da, grupa, jasno, a da opet jasno, svi imaju smisla, da, prilike da slikaju nešto, znači ono što žele. Ovo je isto to u Sočiju. Sad ovde svašta nešto piše. Tamo je bilo jasnije. Tamo je bilo jasnije, da, ove, pošto smo dva fotografa bili. Ove. Ali svi nije, imamo ovde pitanje. Andrej je na pozicijama kod tunela, Andrej je na startno-ciljnom poretku, Andrej je takođe i u ukusnici. Kako Andrej ovo postiže? Ovo je prvo je grid bio. Znači, pošto sam ja imao permanent po ovaj marker, ja sam bio na gridu. Znači, to je početak trke. Onda sam se s početka trke katapultirao, mislim, na levs. Pa to me zanima, kako stižeš kako do tamo. Kako si se katapultirao? Jako teško. Ovaj. Ili je to bilo, možda sam prvo do tunela išao. To je jako komplikovano tamo, skroz... ovaj, specifične trke, da. Da, i blokirani su dosta prolaze, moraš da znaš one prolaze, ovamo ideš uz, ovde ideš do ovog krivine 10-11, ideš uz obalu, pa onda možeš ispod kazina da se gore popneš i dođeš do hotela. Mislim da je bio taj redosled, sad ne mogu se setiti. Uglavnom, bio sam na sve tri pozicije tokom trke. Trka traje opet dovoljno dugo da se ovaj, bude. U suštini, najlepše bi bilo biti, ako nisi na startu, da budeš u left skrivini, u ovom hairpinu, zbog eventualnog sudara dok su još napakovani ono, kad krene trka. Isto tako je zanimljivo biti na ovom izlasku iz tunela dok su još jedni do drugih. Ove, ali ja to... A kad odmakne trke, je li tu posle nešto? Poštuje tove pozicije ili... Pa, ili osjećaj neki? Osjećaj, da. Ili se nekako pratimo ili nam naši editori nekako jave desilo se to. Onako i vidiš, imaš ekrana dosta i vidiš gde se šta dešava. Ovo, i onda ono je baš iskusno. Izvini, Vanja, možeš da vratiš samo Monako. Ovo je fenomenalno. 15, 16, 17 pozicije gde piše Boris, pretpostavljam. Da. Tu je i čuveni incident imao Max Verstappen. To je onaj moment kada je karijera preokrenuta, kada je počeo mnogo bolje da vozi, kada je zapravo Daniel Ricciardo zabeležio pobedu za Red Bull. Dakle, to je izlazak kod bazena. Kod bazena, da. Da, onda startni poredak, ok, pa krivina broj 1, opet tu je i zona izletanja, ko napravi grešku, uvijek neka dobra fotka padne.
Da, tu se retko, mislim, ostane neko tu, ali to obično nismo mi koji moramo da zadovoljimo ono što smo pričali, da imamo sve sa trke, jer to Verstappen je izletio. Izvini. Ne, šta se rekao? Verstappen je izletio dole. Da, ali jedne godine neko izletao isto pravo. Jeste Verstappen u incidentu sa Romanom Grožanom je otišao pravo. Ali to je bilo nešto pred kraj trke ili polovinom trke. To nije bilo nikoga. Jer su svi otišli. Ti budeš tu na startu par krugova dok su oni jedni do drugih. Posle toga ti odeš. Znači, desilo se da neko ostao tu. Ne mogu setiti. A ovo što si pitao za Boris, on je, pošto mi kao AFP smo tad imali, to se zove pool. Imaš određene pool pozicije koje mi delimo ostane. Ne možeš da imaš sve fotografe iz svih agencija. Četiri su agencije koje se vode kao te ove velike agencije. To su Reuters, AP, AFP i EPA. I Getty, ali Getty ima drugi neki deal. I ne možemo svi da budemo na pit wallu. I onda se delegira to, napravi se sistem rotacije pred sezonu, koja trka je ko radi pool. Mi uvek smo imali u Monaku. I onda je Boris bio u stvari na pit wallu, što je u Monaku jako dobro. Ti si, možda gledaš i šta se dešava u pit lane-u kad ulaze da menjaju gume, ko što je bilo onaj incident sa Ricciardom koji je onda izgubio. Da. Znači, trku zbog toga. Ta slika je bila važna, ali ta slika kao slika je glupa, mislim, ti ne možeš da pokažeš da auto, mislim, auto stoji pa stoji na slici, ali u nekom trenutku vidiš mehaničara, moment, nešto, da. Moment, znači, ali bila je bitna medijima priča. Za ilustraciju. Da, bilo je važno za priču, on je izgubio tu titulu. Ali lepa je pozicija biti na pit wallu u Monaku zato što vidiš i ovo dole, vidiš šikanu na izlasku iz bazena. I to je isto lepa pozicija za slikanje od ozgo i eto dešavaju se incidenti. A četvorka, ako pogledamo mapu, ovo je Silverstone, ovo je neka provokacija. Da, ovo je provokacija. ne, ovo provokacija je sama mapa. Da. Zato što pa to. Adrian, to je naš stari kolega, jedan čuveni izuzetan sportski fotograf koji radi za France Press. Pa smo ga zezali, on kao, deću, ja, pa ti ćeš ovo sve gore, tako, znači, Ben i ja ćemo ovo i... Ali dobro, ovde ima autobusa malih, ovih crvenih, oni mogu da te voze oko zapravo staze. Pa to pokazuje da je kuda idu šatli, dakle. Da, šatlovi. Da. Ali problem je u Silverstonu, dok je bilo ljudi na trci, šatl jednim delom ne može, kad je trka, ne može da radi, jer se mešaju ta staza koja je za šatle i u stvari i staza za publiku i onda šatle ne radi. To je generalno problem u Silverstonu, Bernie Eccleston je zbog toga pretio da će da ukine trku u Silverstonu baš zbog tih prilaznih puteva. Ne možeš, to je mesto prve trke u istoriji. Oni su tradicionalisti, to je tako. To je kao Goodwood, u Goodwoodu jednim helikopterom dolaziš. A dobro, da. Znači prilazni putevi zaboraviti. To ne postoji. Znaš šta, mi smo imali sreće da je naš lokalni editor izabrao neko selo koje se zove Salgrave, koje je skroz na drugu stranu, 10 km ili milja od Silverstone, niko ne ide na tu stranu. I to je nama bilo super. Znači ulazili smo bez problema i izlazili bez problema. Svi su oni, problematični su oni izlazi koji idu tamo u Toaster ili u New Hampton ili već šta je, ili prema Milton Keynesu. Tu je problematično. Ali Englezi to odrade isto dobro, oni naprave sve ulice jednosmerne prepodne u jednom smeru, onda okrenu drugo i to je, ali opet bude gužva. Znači, to kad završi trka do Londona stići, to je... I blato kada padne kiše, to bude da objasnimo vezno za te šatlove, pošto vidim da prolaze neki komentari kroz chat, to su oni crni Mercedesi Vito. Izuzetni, da, vole bi da posebe. To je ono organizacija Formule 1 i generalno to već nekoliko decenija nazad postoji. Na evropskim trkama su ti Mercedesi bili, da. I oni su to stvarno olakšava. Posao fotografima pre svega, zaista služe. I oni imaju svoj neki sistem kako oni voze, imaju neku satnicu i oni voze, imaju unutrašnja i spoljašnja staza i onda se oni nekako podijela. Ti možeš, kad ukrcaš se, kažeš vozi me tu i tu i on te vozi. Ali šatla nema u Monaku? Nema. Ima šatl sat i po pretrke, jer oni mogu samo stazom da te odvezu. I pitanje je koliko koraka napraviš na dan trke po konkretnu Monaku? Puno, Sa sve opremom, da. Pa po 10-12 km. To je u Monaku nekoliko, desetak spratova gore-dole, da. I lepi uspun. Izuzetno. Za nas ima lift u tunelu. To treba isto da provališ. Da, to je javni lift koji koristi samo tokom trke samo za vas. Moraš da uđeš u tunel, pa onda siđeš dolu u neku rupu i onda tu se lifta izveze gore do... Siđeš dolu u baštu. Izvezete gore u kazino. A izvini, pitanje na četvrtoj krivini, tu je pogled na kazino, je li tako? Da, to je nekad bila lepa slika, a sad su stavili jedan ogroman TV screen i to izgleda užasno. Ti ne vidiš više... Ah, billboardi. Da. Ne vidiš više kazino. Ne vidiš tu arhitekturu, ne vidiš tu zgradu. Tako da je to malo postalo bez veze.
a peta je inače mesto gde uvek ima neki incident, uvek se nešto desi na, peto, na petoj krivini, ali to je ta lepota monaka, sad iz ove tvoje perspektive spremaš se zapravo za šta bi sve moglo da se desi, ali, ali sjajno. To ne može da, to je isto bila, na primjer, neka moja frustracija prve godine, zato što ne možeš da se multipliciraš, znači ne možeš ono, mislim, kako ovo sad zvuči, vrlo je verovatno da nećeš slikati neki incident. Veća vrtnoća, znači mala je šansa da ćeš da slikaš da neki... Da si baš tu. Da. Ima naš pomenuti drugar Hasan Bratić, njega zovu doktor, Mr. Crash ili Dr. Crash. On je, eto, imao... On je freelancer i on zna šta traži, šta će da se proda. On, ima, on jedini je imao slike u Baku kad su se Verstappen i Ricciardo jedan u drugog ono, zabili. Kad su zakačili. Zakačili, da. Jedini je bio tu, kao da je predosećao da će nešto tu da se desi. On je kockao sve ostalo, ali njemu freelancere, on ne trebaju sve ostale slike, on gađa nešto. Kao što, njemu je dovoljno 2-3 dobra kvadrata. Kao što je Monaku 2019. imao u posljednjem 2-3 kruga kad su se isto Verstappen i Hamilton pokačili u onoj izlasku iz tunela. Isto je jedini bio tako tu. Tako je Verstappen pokušao da pretekne Hamilton, Hamilton je imao problem s bolidom. I onda je jedan otišao pravo, ali tako, da. Jeste. Nisu se oni baš ono polupali, ali ne, ko je odustao? Odustao je Verstappen ili, ta, ili nije? Nije, mislim da nije odustao, da je nastavio, ali to je onaj pokušaj bio, kad, da, ako se dobro sećaš. Pokušao s polje strane nešto da ga ugura i to, ali i Hasan ima te slike, on ima taj, taj nadimak. Ovo, ja pokazao sam, videli ste samo onaj jedan kreš, imam, ne računamo ono posle kad neko izlazi iz bolide, šta ja znam, to je ovaj... I to je jedan za koliko trka, koliko trka si jedna, koliko trka pa nis, si... Pa jedno 50-ak nisam brojao, nisam nešto mnogo. 50-ak ili imaš taj jedan da, kad? Nije, pa da. Koliko je zapravo to teško postalo? Pa mislim da, a i postalo je to jako bezbedno sad. Nisu to tako spektakularni kreševi. Mislim, žao mi, nisam spa radio po ono kad je bilo onaj veliki karambol pre dve godine, na primjer, na startu. Tu se dešavalo, spa se relativno često dešava na startu. Kad je Alonso leteo preko nekoga, beš, ili tako? A to je 2012. Da, to je već, da, da. Ne, ne, a bila je posle toga još jedna. Nije možda Alonso. A ne, Alonso je, Alonso i Kimi u Austriji. Kada se Alonso popeo na Kimi je bolido u Austriji. Ne, u spa je bilo kad je Grožan preko svih letao u Renault, kad je bio da, kad to je 2012. Kad je suspenzija neka bila. Da, i da sledeću trku nije. Ali tad je već bio, he, bio je Halo. Ne, i, e, i on je sleteo nekome na Halo. To je Alonso u Austriji. 100% Raikkonenu posle krivine broj 3, kad se spuštaju, kad četvorci popeo se bilo je njega. To, a u, u Belgiji je bilo, mislim da je neko na Leclerc sleteo, on je bio Alfa Romeo. On je bio Alfa Romeo, da. Evo, to je da. To je to, bilo to, to, da, da. Svonite, Alfa Romeo, to je Zauber bio tad još. Pa dobro, da, da, ali to je to. Mislim to je to, da. I tad se pokazalo da taj Halo rađe. Alonso preko Leclerca, evo, imamo pomoć. Miroslava, tako je, da, da. I tad se pokazalo da taj Halo radi. Koliko god je delo nama svima užasno iz početka. Ne, pokazalo se zaista više da, puta. Da to radi. O, da. Mislim, tu estetika stvarno više je potpuno... Pa nevažna je. Da, Dekio sam tad baš slava. Mislim, bio sam u Silverstone kad su oni testirali ove, u Ferrariju, Fetalu, koliko treba vremena da uđi i da izađe štopericu. Ja sam slikao celu sekvencu i onda sam Dekio poslao sve koliko je kao strip, koliko mu je trebalo mučenje da se izvuče, šta ja znam. Ali nije to bio ovaj Halo, to je bio neki drugi eksperiment. Pa bili su oni eksperimenti, pa Japanke, one papučice e, su da, slali, da, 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 to je, da, da. To je tad bilo, ono, bila je neka šala s tim, ali zaista, mislim, stvarno, i ovaj incident sa Grožanom, da. Sve da. Se ovaj vidi da, da je to, ovaj, koja, mislim, sad nekako zbog ove priče najviše spominjamo Monte Carlo, Silverstone, bio si na dosta staza, koja je tebi onako generalno ostavila najbolji utisak i gde, pa, gde voliš da odeš? Znači, Monako, tradicionalno, tradicionalno da. Moncu isto volim, ona nije nešto za slikanje, ali zbog atmosfere, kad se završi trka, to ne postoji nigde. Dobro, znači sad ne pričamo o tome, to sad ne važi. to ne važi. To sad nije to, da. Dosadne malo za slikanje. Tu sam propustio Ericksonov, ono, kad se isprevrto, da, ono, da. Ja sam pustio poziciju i krenuo nazad. I onda da, samo, se dešava. I onda se samo zažmuriš i nastaviš dalje. Idem kud sam krenuo, ne vredi ti više ništa. Ove, to se dešava. Volim, znači, gradska trka, volim Baku. On je naporan za rad. 7 km je krug. Znači, Monako možeš još i da prepešačeš. Baku je jako teško. Prva godina je bila jako komplikovana. Kod njih ima tu možda negde neka slika tih... imali smo briefing kako se ponašati, jer je to ipak ovaj, iz zemlja. Super se osjećamo tamo, stvarno si bezbedan i sve, ali je ipak policijska, mislim, ajde da kažem, uređena je država u smislu da mora se zna da se poštuju pravila i morali smo svi da budemo, ima se zone gde si se čistio po znacima navoda. Ako izađeš među publiku, moraš da prođeš kroz kade kontrolu da bi se vratio na stazu i tako. Mislim, to je bilo jako komplikovano. To su posle malo smanjili. Imao sam problem s policajcem koji je pustio moj 400 kroz skener i kao šta je ovo?
bazuka. Rekao bazuku uopšte Azerbejdžan, mislim, i da li sam toliko lud, znaš. Da, da. Ali, eto, to trebalo im je prvo vremena da se malo to shvata, ali jako lepo za slikanje, jer si u gradu si, pa su nam dozvolili sledeće sezone da budemo na nekim zgradama, pa slikaš to, to je lepo za vidjeti, lepo je za slikanje. Tako da, ovo je Soči. Dobro, Vanja je izabrao baš ovu fotografiju. Zbog Fetela. Da, zbog Fetela, taj broj 5. Da. I Don Pablo je navija za Fetela. Da, ovo je njegova velika radost, da. Da, ovo je Valtteri Bottas, Bottas tako, isto u Rusiji. U Rusiji, da. Znam koja godina, ne znam, ali on je više puta uzimao Rusiju prošlogodišnje, pretprošlogodišnje, ne, prošlo. Kad je vukao Verstappena prvo prošlo? Vukao je Verstappena prošle godine, prošle kada godine. Mu je pomagao u kvalifikaciji. Jeste, da. Ovo je za Monako onako jedan stereotip, jedna slika. Ovi njihovi vatrogaci nose ove, spuste ove šlemove i onda pokušavaš, ovo ne znam koja je ovo krivina, da li je... Da, ovo je dole kod bazena, mislim, tu stoje jako blizu. Da, ovo delo je kao... Stoje jako blizu, tu stvarno bolidi, to kad slikaš sa 14-24, to je jako širok objektiv. Ti osetiš, mislim, kad bi pružio ruku malo više. Dolaze su, opominjali su nas i naše bezbednosti da se povučemo. Čudno je da to nije red zona, ali nije, možeš da stojiš tu. Još. Još, da. Ali mislim da neće ni da bude. Jer tu nije red zona, oni tu ne izleću. Oni ako izleću, oni izleću pravo ili izleću desno prema pit stopu. Tu neće da. Tu se poštuje fizika. Tu mogu da se očešu možda o bankinu, ali ne mogu da izlete. A trka, eto, sve su lepe, mislim, nisu sve lepe na svoj način, ali su, volim da radim Spielberg. 4 km krug, može da ga prepešačiš, nije problem. Lepo je za slikanje, imaš brda. Kad je u Alpima, kad je lepo svetlo, lepo je za slikanje. Kad je kiša, onda je katastrofa, ali opet, kiša je zanimljiva u Mađarskoj, na primjer, to je lepo, kad je kiša u Mađarskoj, je dosadna za slikanje generalno, ali kad nastane kiša, onda dolazi, malo se pomešaju karte i onda postane zanimljivije za slikanje. To je jedna od onih serija. Dobro, gledaju da. Formulu 1, to je u redu. Ove su zainteresovani. Ovo je sad već u redu. Da. I Eriksson je dole. Eriksson. Baš, izaziva pažnju. A onda si se spustio dole. Da. Ovo nisu baš hronološki, a ovo je isto lepo. I onda si skočio. Ovo je isto lepa pozicija na izlasku. Ovo je nekad se zvala, kad se Schumacher vozio, zvala se autobuska stanica, jer to nekad bila autobuska stanica, Sokratov autobus. Da. Bilo je, da, bilo da, je nekada. Ali to se sad ne znam kako zove ova krivina. Da, ali autobuska to stanica bila i u Monaku, bila ne, i ovaj u Spa. Ne, ovaj deo se prilično izgradio. Ja posljednji put kad sam bio, već, mislim, ovaj Kennedy, ili tako, hotel, to nije bilo, to su bili neki kranovi pre par godina. Samo dođeš sledeći put i nikle zgradu. Da, kran koji zapravo sklanja bolide i to da, isto služi. Da. Inače, Vanja, imaš pozdravljena sa celog četa za izbor fotografija. Bravo, Vanja. Da, da. Ali da. Imao sam da se štiče Monaka, uglavnom sam bio kad su trke. I imao sam prilike decembra 2019. drugim povodom da budem u Monaku kad nema trke. Selo. Znači, selo moje milo. Mislim, lepo skupo selo, jedno padala i kiša, sve. Znači, ti skroz je drugačiji utisak grada svega. Znači, kako i naprave taj i boks i sve, oni su sad već krenuli, kad smo bili u Bahreinu, znači pre skoro mesec dana, oni su već počeli da prave boks i Monako će se održati bez obzira na sve. Kako će ga održati sad za publike, verovatno neće biti. Biće po terasama. Pa da, nekad što je da, otvorit će se ponovo pozicije. Prodavati jako skupo i ovako se prodaju jako skupo, tako da. Da, i Singapur isto, na primjer, Singapur već sada bi počeo da priprema trku, da, naravno, u planu je ta trka, vidjet ćemo. Inače, neko je napisao da je Kanada, naravno, otkazana. Da, to je definitivno, sam ja dobio sad poruku da je otkazana i da priča sad će možda Istanbul da uleti za Kanadu. Da, to je, Kanadu. To je i ima smisla, prekoči. Zato posle toga je Baku i onda je to nekako logistički, ili pre toga, ne. Baku, mislim tu da je negde. Posle toga, ali sad ne znam na pamet, no, tu su jedna i druga trka, čas. Da. Tako da to njima isto olakšava. Mislim da je timovima dosta olakšala prošle godine to što su se vozali po Evropi. Jer je ovo stvarno... Dobro, da, to je bila neka iznuđena priča, ali ono, pričali smo to više lično neki onda evropski šampionat. Da, 7 dana. Nedostaju, da. Izvini, posle Azerbejdžana je na programu bila velika nagrada Kanade, 7. runde, dakle to je pretpostavka da će... Znači ideš na obe trke. Da, ako nam ne smanje broj ono koliko nas može da, ali mislim da u Turskoj neće biti problema. Za Baku još nismo dobili nikakva pravila, pitali su me ovi moji da li hoćeš da ideš u Baku, hoću. I onda sam otišao na sajt Ministarstva spoljnih poslova naše, kako mi možemo u Azerbejdžan, piše građanima Srbije nije dozvoljen ulazak u Azerbejdžan. Doduše nije bilo ni ove druge sa zemlje koje sam putao, kao što nije bilo ni u Poljsku i u Hrvatsku, sad koji idem za koji dan moraš da imaš razlog putovanja. Znači, tebi je otvorena granica,
ali moraš s razlogom da uđeš u tu zemlju. Nema kako, kako je bilo sad u Bahreinu? Ti prošle godine tokom korone nisi bio. Nijednu trku nisam. Kako je bilo sam kupljenu kartu za Bahrein i onda je bilo... Kako je bilo sad u Bahreinu? Vezano za koronu i ta pravila i to. Pa, svi se testiraju kad slete u Bahrein. Znači, obavezan test, ideš u samoizolaciju, dužan si da instaliraš, mislim, ti doneseš svoj neki, ima neki zdravstveni bilten koji moraš da ispuniš, ne priznaju nikakve testove sa strana. Kad sletiš na aerodrom, oni te urade test, nama su radili besplatno, a svim ostalima se naplaćuje po neki 80 eura, mislim da je obavezan test, i ideš u samoizolaciju dok ti ne stigne rezultat testa na aplikaciju. Aplikaciju moraš isto da uključiš da bi te oni pratili. Oni koji neće da budu praćeni su već u problemu da budu u Bahreinu, ali to služi da oni, ako si ti bio u bliskom kontaktu s nekim, da te upozore da si bio s nekim u kontaktu koji je pozitivan, bla, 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 i tu ti stižu rezultati i kad dobiješ taj rezultat da je negativan, možeš da izađeš iz hotela. Onda su nas testirali na Formuli 1 jednom. Ja sam se testirao zbog povratka nazad, ali ovi drugi koji su bili, moraš na svaki 5 dana da imaš test da bi mogao da radiš. Otkrili su tad u timu, na primjer, koji je bio McLaren, nešto, ukupno 12 ljudi je za vreme trajanja trke su bili pozitivni. Ali mere su onako, mora maska svuda sve vreme, što je, opet, kad si na trci Formula 1, ne ide na stazi da držiš masku na 40, skoro 40 upravo penji, to, da. Jako teško bilo, ali obavezno, ako te slučajno snimi kamera bez maske, možeš da izgubiš akreditaciju. Znači, svi su bili u obavezi da nose maske. U press centar je bio onako veliki jedan razmak, ogroman je tamo press centar, tako da tu nije bilo nekih problema. Oni su jako dobri domaćini, Bahrein je uvijek bio jako dobar domaćin i oni su bili, jako su predusretljivi za sve što ti treba i stvarno to nemam nikakve zamjerke. Malo je nezgodno to raditi, ali ona najveća zamjerka je u stvari... Evo ga Abu Dhabi. Abu Dhabi, da. Malo čekaj, se... kako si ovo slikao? Deluje fotografija kao da si Spider-Man. Ne, nego znaš čoveka u hotelu. Balkanski metod. Da, nije to toliko ekskluzivno za nas, ali shvatili su oni da im te slike lepo pokazuju grad i onda su organizovali, ipak je taj hotel sad privatno vlasništvo, ali su ipak napravili deal da mi se najavimo i oni nas odvedu na, znači možda budeš na onoj drugoj strani, na ovoj, i to je ovako lepo, spoj arhitekture i brzine. Ti u autić je skroz mali, ali to je isto iz Abu Dhabija. Kad ove svetlo se prelama kroz ono što smo vidjeli. Kimi, da. Da, ovde auto je samo skroz dole. Ono ga dole, da. To sam, mala igra da se pronađe. Neko bi rekao ono kao već preterujemo. Znači, kao, šta je ovo? Ovo je tunel. Ovo izlazi iz pit lane. Tako je. Da, to je lepo za slikanje tu isto. Abu Dhabi isto lep. Evo ga, ovo isto Abu Dhabi. Sa ovim Sparksovima. To je, jurimo... koji auto radi Sparksa. Znači, znaš da Red Bull kao vatromet novogodišnji. McLaren je isto počeo ove sezone malo da više, vjerojatno su spustili boli dole. Tek sam skoro u stvari čitao kako to izgleda, taj pod i šta tu zaista pravi te varnice. Mi smo bili čak bili u nekoj teoriji zavere da Red Bull to namjerno radi zbog fotke. Stvarno, nevjerojatno jedna slika iz Bakua da je Verstappen nacrtao nešto na nebu sa tim Sparksom, nevjerovatno. Je li imamo tu fotografiju? Ima negde, da. To sad ćemo mi to. Vanja se zaglavio na Monaku, kod one terase otprilike, ali tu ćemo sad... On je pustio sebi na drugi ekran, onako nama pušta ovo, da. Ali da, ima puno fotografija. Kada pričamo o ovome, da iskoristim priliku dok i tražimo fotografiju, pitanje jednog gledalaca jeste bilo, preći ćemo poslije na druge neke sportske događaje, ali je bilo koju bi poziciju Jurio u Imoli, s obzirom na činjenicu da Imola dugo nije bila, niko nije mogao da fotografiše praktično iz ove plejade ili mali broj fotografa. Nisam je slikao nikad i ne bi mogao da kažem. Znači, ali kako bi pristupio, izvini? Pregledao bi slike od prošle godine, malo bi popričao, bilo je par kolega koji znam koji su prošle godine bili, mada su svi te kolege koji su bili prošle godine omašali sve što je bilo to je iskustvo. Da. Ali to, pitaj me da li su sad u Bahreinu svi bili tamo gde je Grožan izleteo. Znaš, imao si ovog Rusa koji je izleteo, ali to je bilo bez veze, malo pre toga, da. Znači, šansa će se to ponoviti je kolika, da. A je li neko imao tu fotografiju, to je bio negde u blizini? Bio u blizini, ima izlaženje, bio jedan mali, jedan Rus je bio tu, koji je slikao, tu stao da slika, ne znam, palme i koje su osvetljene, što ja znam, znaš, i to se desilo, nema kreša, ali ima ono vađenje. Ali pa dobro, da, bio je trenutak, da, pa imao vremena, da. Da, to je stvarno izuzetno.
to ti je za karijeru. E, ovo je to. To je neka ono duga ekspozicija, neka četvrtinka sekunde. To oni koji se razumiju fotografije znaju da to sa teškim objektivom jako, ono, to se mnogo puta slika i to ono, vraćamo priču kako je bilo slikat na filmu i digitalno, hvala digitalnoj tehnologiji zato što možeš da isprobavaš. Ali onda sam video naš drugar Cvele koji je slikao 78. ponese nekoliko rolni filma, crno-belog, i ponese par slajdova kolora da za naslovnu. I on mora da gađa tu naslovnu i ti imaš, ne znam koliko, na Hazelbladu si imao 6-12 fotografija, eventualno dve rolne. Doduše, Jugoslavia je tad bila bogata, pa je bogatija investiralo se, pa su oni imali film, ali opet nije bilo beskonačno. Ja za start ispucam koliko rolni filma, što je isto sumanuto, ali... Znaš, uplašim se kad krenem da downloadujem svoje kartice ono posle trke. Znači, to imam, jedan put sam radio statistiku kad sam sam editovao slike, znači baš bio Abu Dhabi, ja sam downloadao oko 2000 frame-ova sa jednog treninga, da bih na kraju poslao 30-ak slika. I to sve u roku od manje od sat vremena. Znači, ti prođeš ovo sve, nešto obeležiš dok slikaš, znaš šta tražiš, onda redukuješ, obradiš, popišeš i pošalješ. To zahteva baš jednu, ono, ne znam, koncentraciju i ono da znaš šta tražiš i istrpljujuće na kraju, znači flikeruju ti oči. Ono, a sad kad pričaš o tim tehnologijama, možemo da spomenemo tvoj kolegu koji se jednom originalnom idejom sa jednim ekstra starim fotoaparatom pojavio u padoku. Da. Imamo tu sliku. I kako je posle, u stvari, tek su ljudi shvatili koliko je to dobra stvar što on radi. Naš drugar Joshua, evo ga desno, koji slika nas četvorica, evo ću kažem četvoricu koji su, znači Valdirin skroz levo, Hasan Bratić do njega, ja ovaj Mornar. I Suki ovaj skroz desno. I ima slika posle toga koja je nastala ovaj tako malo neoštra, ali to je taj, kamera je 100 godina stara, na primjer. Od kog je to materijal? Šta je? Kamera je drvena kutija. Znači, prava kamera. Da. Čovjek je došao na ideju bukvalno da u moderno vreme pravi fotografije sa opremom pre 100 godina. Jeste, njemu je bio ovaj čuveni fotograf Lartig koji prvi počeo da slika te trke automobila tada i on nekako našao inspiraciju u tome, našao tu kameru i pojavio se, ja sam ga prvi put video na prvoj trci u Monaku, gledao sam šta ovaj čudak radi. Onda nas je Suki upoznao s njim, naravno da je Suki okupljao razne ljude oko sebe, pa i njega. Ispostavilo se da je Joshua, inače naš zet bivši, on je imao ženu iz Kragujevca, bio je tu isto više puta. I on je počeo to da slika, da slika s tom kamerom i svi su ga gledali kao vidi ga ovaj hipster, ovaj nešto pokušao. I onda je pokazao slike sledeće sezone. Pa je CNN uradio priču s njim i ovi koji su se svi smejali, bilo je ono, svi su se počeli da, Joshua, kako si ovo, ono, znači da malo, kad je neko im postane slava. A on je ostao naš drugar, znači nije ga slava ali dobio je, zahvaljujući tome, dobio razne neke druge poslove. Svi su se vozači hteli slikati s tom kamerom. Ima slika, on ima negde i fotografiju Kimija koji je želeo da uzme kameru, da i on gleda kroz tu kameru, znači... To je kao da povedeš neku medu sa sobom u pit lane fight, znaš. Ali nije on to uradio samo čistog egzibicionizma, da to neko se vrati tako, nego čovjek imao projekat koji je, on je tu investirao, on je isto sad je on prestao da izdaje zbog svega. Sam tebi možda donao, Lollipop se zove njegov magazin koji je posvećen samo tome. Naću neki pa ću vam doneti nekom prilikom da vidite, znači vrlo skupo, odštampano, ali u Americi to 10.000 primjera kako mu je bio tiraž, on je to rasprodavao bez problema i tako je finansirao sebi sve te projekte. I on je jedan drugi pristup pokazao da može da se slika. On nije s tom kamerom radio panovanje brzinu, ali je slikao mehaničare, pit lane, paddock, portrete i tako. Ja, dobro, to je sve priče, sve su to lepe priče. Na tebi je da ispričaš priču. Ne, i Andrej ima jednu sjajnu ideju, to smo htjeli nešto kasnije malo i kroz post da proguramo. On je došao na ideju da slika portrete vozača pre i posle trke. Da, to smo, to je bila, da smo dobili kao tom, projekat, da. Je kao bio, ajde pokušamo to da uradimo, da se pokrbi, jer je bila pre par godina jako dobra serija koja je dobila i World Press, lik je slikao boksere pre i posle meča. Isti način, isto svetlo, isti objektiv, sve. I kao nije to ništa sad ono originalno da smo mi sad, aj pokušamo to s Formulom 1. Nikako nismo uspeli. Zato što ne možeš da dođeš do... Uspeo sam da slikam... To je problem od malo prije što si pričao. Zato što je to toliko zatvoreno postalo da ja ne znam u čemu je tu problem. Iskreno, došli smo, pristupili smo kao vrlo ozbiljan projekat, još kao neka agencija France Press, ali mi njima više nismo uopšte zanimljivi, njima su važni
influencer ili šta već ko će da, mislim, ne da me neko pogrešno shvati, ovaj, ali promenila se ciljna grupa. Znači njima, oni kapiraju da njima velike agencije, niti novine kao što je L'Equipe koji je stalno tamo, on ima isto stalno pristup, L'Equipe kao novine, oni imaju totalni pristup Formuli 1, ali ni njih, ono, koliko im treba. Da, ali smo videli, baš smo ti ja komentarisali kad je ovaj Gasly pobedio u Monci, prva fotografija koju je posle trke objavio je kako na aerodromu drži naslovnu stranu L'Equipe na kojoj izaš. Pa, da. Jel to je za Francuza ozbiljno dostignuće kad se nađeš na naslovnoj strani L'Equipe? Ja se ne se hvalim, ja imam isto L'Equipe i Stern duplericu. Vanja, ima neke tu fotografije. Ima slika Leclerca koji je okružen kamerama. To je njegova prva pol pozicija u Bahreinu i on je bio fokus. I to je bila duplerica, poslao mi je drugar iz Pariza, L'Equipe koji ima tu duplericu i ima ovaj, Štern ima tu duplericu. I njemu sam uradio tu fotku, to je bilo i kod tebe objavljeno koju je on potpisao. Da. Ovaj, ljudi to vole da vide. A projekat ovaj koji smo imali sa pre i posle, jedino smo uspeli da uradimo sa Hulkom. Hulkenberg i Sainz. Ovaj, oni su nam dali pristup, slikali smo ih. To je logistički jako teško bilo, to možeš posebno čoveka, znači ja sam morao samo da, trebalo je da radim samo to, ali ja sam radio i trku, znači da ga slikaš pre i da ga slikaš posle trke, što je jako teško zbog, pardon, što ih ovaj, mere, što ih odvode na stranu i mere ih, ti ne možeš da dođeš njih da uzmeš odmah iz bolida da slikaš, ali ok, čekali smo ispred i Sainca smo slikali i pre i posle. S tim što smo izlažirali, Sainca smo slikali na treningu kao za pre, jer nismo mogli drugačije, pre trke ne možeš, oni uđu boli, to je jako komplikovano, odu na grid i to je već sve jako komplikovano. Da, kreće procedure, njima je potrebna koncentracija, tako dalje. Pa smo izlažirali i to je super ispalo i on je stao i slikao sam ga, znači to je trajalo ono 5 sekundi ono, da ga slikam posle trke, onda sam gledao, nisam ih odvojio tu i gledao sam slike i gledam, pokažem još mojim drugarima, kao super je, pa primećate neku veliku razliku, pa umoran je, rekao, porasla mu je brada. Znači, on ima jako brada, njemu je za 24 sata toliko porada. Nije mu za 2 sata trke, nego očigledno se vidi tu problem, ovaj, tako da to nije uspelo. Pokušali smo i s drugima, ali to nije, ovaj, nije išlo. Ovo si ti, ovaj momak sa, da. sa opremom. Ja, ovom čudnom kosom, da. Da. Ove, da, to je ovo 400 rame koje to ima oko 5-6 kilograma. Ove, to je, sad gde je ovo bilo, ovo je neka Monca, ne, ovo je, ili Silverstone. Ne znam, nisam pa, sigurno. Da, sad pokušam da gore. Gde ima ovaj gore pasaž, ima ga u Monci. Ima ga u Monci, ali nešto mi ne liči. Ne liči da, baš, da. Moguće, da. Da. Ne znam. Ove... Ali dobro, ti si bukvalno na 35 cm. Pa ovo je sreće još je bilo da možeš ovako, obično budeš među njima. Ja, dobro, da, ja ostao sam sa ove strane nekako, pa obično budeš zajedno sa gde su mehaničari. Kao ovaj Dasas u naranđastoj majici. Pogledaj kako se savio iz zadnja reda da bi uhvatio i šta. Ima jedna slika isto Ricciarda, ovaj, gde on išao, kad je u Monaku, svoje išao sa svim tvojim, ja sam ušao zajedno sa, imao sam sreću, ušao sam sa Red Bullom i mehaničarom, malo sam ih tu ishvalio, bravo kako ste vi osvojili, ajde, izgurali me napred, onda je on išao high five svima. I onda vidio moju kameru, mogu i, ima ovako kao da krene i u njoj, ono, high five u kameru, nije, ali eto, nije to uradio. Ove, to je lepo kad imaš taj pristup, kad si... Pa to su te drugačije slike, to je malo to sad više, od tih nekih standardnih. To sad nemamo. Da. I da li će se to vratiti, kad će se vratiti, da možemo da se ove, ne distanciramo, pitanje. Mada čini mi se da u ovom sportu, kao što je Formula njima odgovara ovo distanciranje, kako je sad došlo, jer tako više kontrolišu nekako situaciju, manji broj ljudi i njima odgovara u suštini. Ja, e sad vezano za tu organizaciju, čisto malo da se prebacimo u neke druge sportske teme, olimpijske igre, svetska, evropska, atletska prvenstva, to su tvoji zadaci. Da. Kakva je tu razlika u organizaciji, koliko tu nekih ograničenja postoji, ne postoji, ili je tu neki veći interes da vi uradite svoj posao što bolje i što kvalitetnije? Pa, evo ga. Ove, High five, da. On je super lik, skroz da. I za saradnju i vidiš kako, da, to nismo pričali, vraćamo se na ove, o vozačima Formule 1. Ove, evo sad i u Bahreinu, bilo svi dolaze s maskama i tako da je to isto glupo, jel? Mi znamo ko je, ali ajde, moraju i oni poštuju protokol i sve. Prvi dan je Hamilton
izašao. On ima tu neku potrebu da beži, da se skriva od kamera iz nekog razloga. Da li je to njegovo nešto što Nadal pomera bočice, pa i on tako isto neće da slavi, da pokazuje bilo kakvu emociju dok možda ne pobedi, tad je drugačiji. U Engleskoj je skroz drugačiji, tamo skače u publiku, ima i ta slika, tu je skroz drugačiji. Ali na ovim drugim trkama on se tako skriva s kacigom, šta znam. Ovi drugi i poziraju, i jave se, i tu postoji isto velika razlika. Pre par godina smo za Bahrein leteli, u biznis klasi je bio Hamilton. Mislim da ima jedna slika, slučajno sam ga, on dolazi stavio. Jer bio manji avion, baš smo se čuli da on je došao privatnim avionom, ali je bio u biznis klasi, a iza mene je sedeo Čeko, u ekonomiji. U ekonomiji, koji je bio iza mene. Tako da, i tu se vidi, evo ga, da, ukrcava se. Tu je baš neki mali avion su stavili, tako da nije. I sad je isto, kad smo iz Bahreina leteli, poslednji se ukrcao avion, kad su svi, onda je on ušao, da li to first class, bio veliki avion, da li je bio u biznisu, bila je ova njegova asistentkinja, kako se zove, Angela. Ona je bila u biznisu bliže nama, ali on je bio negde napred, nismo ga videli. On se skriva od publike. Da. A ko je najotvoreniji? Pa sad, Vettel je saradljiv. Leclerc je okej. Svi su oni, ti mlađi su svi okej. Imali smo problem godine, to se plašim da će, to kad mediji počnu suviše, mislim da Hamilton je isto taj prema engleskim, mediji su nemilosrni, garantovano. To sad doživljava izgleda i mali Mick Schumacher. On se isto skrivao, bežao, trčao, zato što je veliki medijski pritisak njega. Znači, Nemci su samo o njemu pričali. Koliko god. Oni su, Bild Zeitung otvoriš taj dan, vidiš, Mick je pobedio Vettela. Ovaj bio 20, ovaj bio 19. Naprimjer, lupam sad. Da, njih zanima to neko njihovo... Da. Dobro, Schumacher i dalje, pa ti si rekao da ti je jedan od omiljenih, pa, zapravo ti je omiljeni bio Michael Schumacher. To je bukvalno legenda ovoga sporta. Ali pričaju mi ljudi koji su imali prilike da slikaju i da budu tamo dok bio i Schumacher, to je drugačiji pristup bio skoro. Sve to bilo drugačije u suštini i oni su bili saradljiviji sa svima. Jesu, ali generalno i on je bio u tom fazonu zvezde, jako ga je teško bilo dobiti, ali ja se sećam, ono, kad si u padoku, to je redovno ispred motorhoma, 20-30 ljudi bili, kad se otvore vrata, on je bukvalno iz tri koraka preskoči sve i otrči ka motorhomu, jednostavno nije bilo takve mogućnosti da ga tako često sretneš, ali si mogao, znači kad se završava, ne znam, pres konferencija, on prolazi kroz padok kao i svi ostali. Ja sećam, imam jednu fotografiju, samo se tu malo se lošije vidi on, Kultar Dion u Mađarskoj posle konferencije za štampu, mislim da je bilo posle kvalifikacije ili tako nešto, Kultar je išao s nekim svojim asistentom, a Schumacher iza njega išao na trotinetu ili skuter ili ne znam šta i udario ga je. Da. I ja imam onako sliku kako se Kultar dokrenuo i gleda koga udara i sledeća trka je bila trka u Belgiji. Ali hoću kažem čisto, pojavio se u padoku, znači mogu su se napraviti takve fotografije, stoji s nekim, razgovara, znači nije bio problem. Mi pričali u podcastu, se sećam 1996. To je moja prva trka Formula 1, tada sam bio novinar sportskog žurnala, gde stojimo ispred toaleta, čekamo red za muškarce poduži, i David Coulthard dolazi, pritom je gornji deo kombinezona vezan oko struka, ovako stoji, i jednu trenutku samo ulazi u ženski WC, kreće vrisko u ženskom WC-u, ali odmah i fotografisanje sa Davidom Coulthardom koji je otišao u ženski WC, završio šta imao da završi i otišao dalje. Pa vreme, mora vreme, da se vreme teče. Ali on je tu sa nama, sa svima praktično, i nikakav problem. Schumacher takođe, sećam se kad je prolazio, kad mi mahnuo je kao, okej. Okay. Maše ti čovjek koji u to vreme stiga u Ferrari i od njega se očekuje da promeni sudbinu Ferrari, na kraju i promenio. Ali to je Mildred Kotor prokomentarisao koliko je velika razlika između Moto Grand Prix padoka, gde je živo, svi su tu i dalje. Ali ja se opet vraćam, stalno ponavljam, mene sadašnje Moto Grand Prix posleća na Formula 1 90, gde si ti imao motorhome, vozači sede, razgovaraju s svojim inženjerima i ti onako preko ograde priđeš, izvinite, ja sam taj, da li može 5 minuta intervju, on kaže, evo samo da završim. I zaista te ispoštuje tih 5 minuta. Sada je procedura, ti mesec dana pre eventa moraš da organizuješ intervjue, da ih zakazuješ, to je stvarno. A posebno sad u ovo vreme intervju preko Zooma, mislim, kad ti nemaš čoveka, jednostavno da možeš da razgovaraš, da možeš da osetiš da li je raspoložen, nije, da znaš da li je trenutak da ga pitaš nešto što ga inače ne bi pitao,
preko Zuma, to je jednostavno isključeno pa, i to kolege, je to. Da. Izvini, koji su bili u medija centru prošle godine u Moto Grand Prix-u, su intervjue i dalje obavljali preko Zuma, tako što sede da. I kroz prozor dole, čovjek je u padoku, Mir, ja mislim da je davao intervju Simonu Petersonu za The Race, Simon je gore i oni se gledaju ovako, ali pričaju kroz ekran. Potpuno je suludo, da razumemo naravno i oprez i sve, ali jedan i drugi su više puta testirani, svaki dan ih testiraju, odvojeni su od svega, u balonu su i dalje ne može da se dođe. Tu postoji ta opasnost, ali MotoGP tu se dobro drži, ali malo samo digresije, pogotovo što ima i tih pitanja, ima, ali mi se spaja sa tom pričom. MotoGP, na primjer, to nisam, je... Nisam nikad radio. Jel, da li je to prosto, da li ti kad palo na pamet da kažeš hoću MotoGP ili nešto drugo iz sveta trkanja? Da, da, ali MotoGP ne pratimo na ovom nivou da mi imamo internacionalnog, ajde kažem, fotografa koji ide... Javlja mi se da ćete od ove godine posebno francuske agencije pratiti. Da. Javlja mi se. Pa čak i za VRC smo, radimo samo sa lokalnim fotografom. Meni je Hrvatska moj lokal ovde, da kažem. Jasne, znači, pošto sam ja regionalni fotograf ovde za France Press i onda podrazumeva se da tamo idem ja to da radim. Ja sam najbolje i opremljen za to od mojih ovde u regionu. MotoGP i VRC radimo sa lokalnim fotografima. Ne pratimo kao Formulu 1. Jasne. Ali Formulu 1 pokazalo se više puta da ćemo moći da radimo isto na ovom nivou sa lokalnim fotografima ili sa jednim fotografom koji će biti ono, koji će sam, jedan će ići to da radi. Nekad smo radili sa po 3-4. Ja sam Monako radio sa u timu od 4 fotografa. To je... I to neki, zvuči preterano, ali tad si obezbeđen više da možeš više da se igraš, možeš malo da nešto drugo probaš, da neke druge uglove pozicije i opet imaš, povećavaš šansu da uhvatiš neki incident ako ga bude. Upravo to. Da. Kad si sam, to je baš, verovatno će se smanjuje ozbiljno. Da. Evo, ovo je čuveni stage diving. Dobro, ovo je divna fotografija. Jeste, ovo je bilo jedna od retkih, onako baš spontanih, lepih fotografija. Silverstone. Ma, on je super tip, sigurno, ali je problem što, eto, u tom okruženju kom boravi. Dobro, nije ni lak, to je ogroman pritisak, on je čovjek sada najuspešniji svih vremena po broju pobjeda, po broju pol pozicija, možda će imati najviše titula, kao što si rekao, britanski mediji su, to negde ovde mi ne možemo da osetimo, pa čak ni italijanski mediji, ta surovost koja je na granici se sa svirepošću zapravo, gde je, samo je bitno da se nešto desi, ako padneš tu smo, kao hijene, da te zgrabimo, ako uspeš, naravno veličamo te, niko drugi ne postoji osim tebe i to je potpuna polarizacija, nema ničeg između. Sad, ne razumem, ne mogu ni da se približim razumevanju tog pritiska koji taj čovjek ima i ne branim ga, ali prosto konstatujem, on je ta zvezda broj jedan. Jeste, da, nesporno i možemo da kažemo najbolji vozač u Mercedesu, jel? Ali sigurno da neko, ja garantim da još neko drugi vozi u Mercedesu, bio bi jako konkurenta njemu. To si, da, ali dobro, on jednostavno iskoristio ali, poziciju, da. Imao je dovoljno je, kvaliteta, kad se to uradi, to je to. On je to i kockao kad je došao u taj tim, tako, oni ste jeste, krenuli bili, da, tako da, eto, složilo se sve i on hvali Niki Laudu, eto, svi smo gledali Netflix. Da. Ova serija je stvarno jedno, ono, to sledećem, valjda je bila 2018. prva sezona koju su oni radili. Jeste. Ja kad sam gledao seriju, ja sam tu sezonu radio 10-11 trka, gde sam ja bio? Šta sam ja vidio? Zato što smo mi fokusirani. Tvoj ugao je drugačiji. Jer u prve sezoni oni nisu uopšte radili Ferrari i Mercedes. Radili su ove timove na kraju pitlane koje mi ono obiđeš samo ako se nešto desi. Jer si fokusiran kao, jer to ti je ono prime news, ono, da slikaš Mercedes, Hamiltona, Verstappena možda i Ferrari tad koji je bio, ajde kažem, konkurentan. Tako je nekad i televizija radila, prenosi. I onda su ovi otkrili skroz priču. Iza šestog mesta. Niko ne zna što si u kadru, to je premija. To je premija. Tako da je super stvar, a mislim da je dobro sad donela to da i ovi drugi čuju šta jedni od drugima misle kroz Netflix. Malo i njih otključavaju jedne ka drugima. Mislim da tu ima malo. Tu gledamo ovu igru između Hornera i Toto Wolfa i posebno Hornera sa ovim što je otišao iz Renaulta. Tu se to vidi. To se videlo tamo dok smo mi, ja se posle premotao film, pošto tad smo slikali jednog i drugog, tek onda ti dođe to da shvatiš da je ta neka igra koja je bila, ali ovi su to naravno majstorski to upakovali i stvarno je super. Taj Netflix, ja mislim da radi više za taj Drive to Survive, da ne reklamiramo Netflix, nego ta produkcija ta, mislim, čini više za Formulu 1, sad ko može, ima prilike da je gleda, preporučujem nekome, nego trke ili sve što drugo vide.
ljudi koji vole Formulu 1. Da, evo, Marina nam je skeptična, kaže ništa ne verujem Netflixu, ali... Pa ne može se ne veruje. Ne, oni... Oni voze priču kako oni hoće, to je scenariju postoji, mislim, to je... Vidi, to je postprodukcija i sam znaš kako složiš, ali da. To se zaista desilo. Desilo se, ništa, ništa ni namešteno. Ti ljudi zaista pričaju to što pričaju. Da, oni, one ofove oni naprave posle kao da je to bilo autentično, to se provaljuje, nisu oni to prvi rad, pa film Čuveni o Seni koji je rađen, koji je ono isto vrhunski dokumentarac. Kako je urađen, rađen je post festum, ali tebe vozi kao da si ti svakog trenutka tamo, tako da su i ovi majstorski to zaista rade. I ja mislim da to je jedno, onako jedna super stvar, skroz. Pa da, za popularizaciju Formule 1. Popularizaciju Formule 1, apsolut, zato što su bili... Njima to neophodno, da. Jedini selfie koji imam sa nekim od vozača, to je bila veliko slavlje u Monci kad je Leclerc osvojio, to je bilo 2019. valjda. Tako? Da, nije. 2019. Jeste. E, onda je tu bila super atmosfera, tifozi, ovo, ono sve, i on je stavili s mene pored druga i rekao, ja se izvinjavam, nemam selfie, nisam, mogu sam, može, naravno. Super je. Da, ovaj, s njim bi sigurno mogao da uradiš pre i posle trafe fotografije, ali on je znao kako se to pa, radi. Da, da. I kad je bio u ono, apsolutno najvrhunac slave, kad je bila, da. Nevjerovatno bio predstavitelj pa, sa medijima. Skoro da. Sam našao film Romana Polansko koji je radio Weekend of a Champion. Da, znači, da, nevjerovatno. Da. To je isto stvarno. To treba pogledati. To treba svako da pogledati. Treba pogledati kako, to... stoji, kako stoji na ogradi i sluša gde ko menja brzine i da li, će, da li će biti dobar vozač ili neće. Da. Mislim da je pratio neku trku Formule Jest. 3 da je bilo. Da, ali dešava da. Se sve u... Da. A yes. dešava se sve u Monaku, da. Pomenutom. A Roman i Polanski, on su delili hotel, bili, yes, bili drugari, to je snima, drugari, da, ali da, ovaj da, je film napravio da, tek mnogo godina pa, kasnije. Pre par godine. Da, 2013. Da, na primjer. Da. Preporučujem, imam ga negde, ali ovaj... Imam ga ja. Možemo, da. Da. Ups, da. Trebalo bi ga imati u nekom da. Dobrom kvalitetu. Stvarno je super ovaj film. To i što se tiče filmova, na primjer Formula 1 isto, zove se samo jedan, se zove film. Počinje sa krešom ovoga... Nije Herbert, nego ovaj, kako vodi na Sky u engleskom? Martin Brundle, koji da. Se isprevrtao u Australiji, ili tako? Pa je trka zaustavljena. To je u Jordanu. Kada mu se polomio bolid na... I vratio se i nastavio trku u drugom rezervnom bolidu. Moguće, da. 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 To je Jordan, to je zlatni Jordan. Da, zlatni Jordan, da. E, taj dokumentarac naći, radio ga ovaj Fassbender. Fassbender, glumac, ne reditelj, nego glumac, on je bio producent tog filma i to priča dosta o sigurnosti Formule 1 kroz istoriju. I tu stvarno ima svega i svačega. Ko voli Formule 1, preporučujem da to pogleda, svašta će da sazna. Znači, baš je ovaj, baš super. Ne, to je, generalno, treba se vratiti malo u neki period ranije, ko nije pratio formulu, čisto da vidi kako to nekad ili u Monci kad šetaš pa staneš na onaj oval, ne bude ti dobro, znači možeš do par metara. Austrija, mislim da je. A ono što si govorio, da, vreme, kad si tu, vreme, da, onda ovdje izmišljaš ovu travu, mirišeš kao Ferdinand. To, ko je razvijetio bikove. Da. Ali bikovi su malo pre bili u kadru. Da. Evo, ovo je fenomen. Da, to je lepa, Austrija je stvarno super. Da, ovdje se vidi nadmorska visina i razlika visinska generalno, da. Lepo je za slikanje, ima par lepih ovaj uglova. Ovu sliku znam da Leclerc je aprovovo. Što se tiče Austrije, preporučujem DTM i sedanje na startnom pravcu. Da li, izvini. Buka neopevan. Pogledaj ovu fotografiju. Da. Šta kažeš, ovo je odobrio Leclerc? Da, njemu sam otprintao dve fotke da bi potpisao, pošto je to zloupotrebio sam poznanstvo ovaj, sa njegovom PR-kom. I on je to vrlo rado i kao želim i ja sliku, pa ona mu pokazao imaš i ti. Znači on je bio oduševljen da to ima. Tako da ovu i onu drugu, jednu gde je njegova prva pul pozicija. Znači ovo je start trke u Monci gde je uzeo titulu, a druga, prva ona slika koju smo na početku pričali je njegova pul pozicija ikada. Da. Tako da, ovo. Može sledeća, Vanja, ono je bila isto zanimljiva fotografija između delova obojne ograde. Ovo je, pogodite gde. A, da, baš je teško. Pozdrav iz Kneževine. Da, i to je stvarno super tu ovaj, napraviti. Sad neko će reći šta je umetničarenje neko, ali meni je slika dobro, znači moj osjećaj toga jer sam tu bio na ono... Pa ovo nam daje utisak gde se ti nalaziš zapravo, koliko je ovo blizu. Gde se on nalazi, kojom brzinom. A brzinom kojim ide i ti si ovo... To je neki široki ugljeni objektiv gde ti bukvalno si ono naslonjen na to. Oni te opominju, ti moraš, ne smiješ da se naslanjaš, ne smiješ ništa da držiš na ovim... kako zove, AMCO, jel, ne smeš da... Odbojne ograde. Odbojne ograde, ne smeš da se naslanjaš zato svojih izbezbednosti. Ti, naravno, kad dobiješ akreditaciju, prema što dobiješ, ti potpišeš da oni ne snose nikakvu odgovornost, da si ti ovaj,
Andrej, ja mislim da ti treba da budeš naš gost kada dođe vreme za MotoGP. Kada bude bila jedna od trka gde idemo, ako ti dozvoli, naravno, za tvoju firmu, ništa profesionalno van toga, nego ako ne privatno da svratiš, da mislim da će ti se dopasti sloboda koja još uvijek postoji. Znam ja šta bi se njemu dopalo, nećemo sada pričamo. Pričali smo više puta o tome, i jednom i drugom. Znači, pričali smo i kolege koji rade ovaj MotoGP, ali svi oni koji su, on uživa u svojim kafama. Zanimljivo. Da, ovo je fenomenalno. Evo nešto što otkriva i ova igra senke i svetlosti. Bilo je skoro ono kad mu neko prosao kafu. Da, zakačio ga. Da. On, baš, on je super tip isto, baš. Šteta što je u... Super je za njega što je u Mercedesu, pa može nešto i da napravi, ali šteta što je da, drugi vozač. Da, negativan je kontekst i onda je skroz da je loša priča. Da. Ali izvini, prekinuo smo te MotoGP. Vidiš, MotoGP, voleo bih, ali kažem, ne znamo još uvek kad ćemo na tom nivou, znači u suštini mogo bih da... Ali pričali su ti nešto kolege, to si je krenuo da kažeš. Pa kako je to, kolege koji su radili Formulu 1, koliko god smo mi protiv tih nekih strogih pravila u Formuli 1, kad dođeš na MotoGP, pa ovo je divljaštvo. Ne postoje nikakva pravila, znači možeš, samo da ne izađeš na stazu, sve ostalo je dozvoljeno. Nemaš one žice, nemaš, sve ti je mnogo lakše za rad. Ove, ne, sad ne znam da li karikirao jedan naš kolega koji je, kaže, izašli su, ne znam, neka trka, izašli su u džipu na zelenu, onu zeleni deo staze i to je kao ekipa, VIP ekipa koja snima. Nije baš tako. Nije baš tako. Tako, ali skoro. Da, nije baš postoje tako. Jedne naranđaste oznake i za nje nikako ne smiješ. Dotle nije problem. Da. Ali naravno, mislim, daleko od toga da tamo baš ali, ljudi ne znaju da se ponašaju. Ali, da. Opasno ne, je. Ne, opasno je, da. I teže je za slikanje od ovoga. Oni jako brzo idu. Mali, ako imamo tehnik, mali su mnogo brzo. Velika su ubrzanja i ti si daleko, ipak si daleko od njih i to sve za slikanje ne možeš da napraviš ovo sve što imaš ovde. Pogotovo što nemaš ovu lepotu Formule 1 kad se dešava kad imaš ove stare trke tradicionalne koje se dešavaju u nekim gradovima i u lepim pejzažima. Ništa, to ćemo na ostrovo Man, pa ćeš imati. Pa ima Austrija, isto MotoGP. Prošle godine da si stajao na ovoj poziciji imao bi fotke. Da, znam onoga, da. Kad je bilo proletanje, da. Jeste, da. Recimo, ili imaš vremena generalno slikaš ove niže kategorije? Nismo nikad pričali o tome. Samo ako nam traže, pošto tu nije neki zahtev od klijenata i onda to ne pratimo. Ali smo slikali prošle godine, pretprošle u stvari sve, ovo je jedna pauza godina, slikali smo Schumachera malog jer se pričalo da će da uđe u Formulu 1 i slikali smo njega, on je ostao na testovima u Bahreinu pa smo ostali ekstra par dana da slikamo testove i slikali smo i neku trku koju on uzeo prvo mesto, ne mogu se setim da li to možda bila baš Monca pre par godina ili negde, da smo slikali, znam da sam to išao da slikam. I ti bolidi su mnogo dobri. Znači, Formula 2 ili možda grešim, čak i Formula 3. Šta se sad vozilo u Bahreinu kao side event? Da li je trojka ili dvojka? Dvojke. Mnogo lepo izgledaju bolidi. Tako će valjda izgledaju sad ovi od 2022. Ili 2023. Pa, vezano za profil pneumatika, da. Biće veći točkovi, možda će biti i kraći. Ovi su stvarno veliki. Što kaže naš drugar Srđan, kad smo u Red Bullu baš bili u Monaku, bilo je parkiran bolid, pretukao autobus. Stvarno je dugač. I on kaže, majstori se, on je vozio, Srđan je naš druga koji je vozio rally trke. Srđan Petrović Fox. Da, pilot Fox, i fotograf. Pilot i fotograf. I vozač, bivši rally vozač. Kaže, oni su ozbiljni momci vozači kad oni ovaj autobus proteraju kroz Monaco. Tim brzinama. Da. Znaš, to je stvarno, treba imati herca zaboravlja. Za to. Da. I to je jedno bilo pitanje zašto ponekad Formula 1 ne izgleda tako brzo kao što je izgledalo ranije. Pa mnogo je kraći bio bolid, mnogo je manje bio bolid. To je bio zvrk u suštku. Oni su stvari bili veliki kartinzi, a ovo je sad mali autobus. To je to. Da, ove linije, kako zove? Što pa linijski, da. Neki šatl. Da, bukvalno. Ali lep zvuk prave, što se tiče zvuka, Formula 2. I ono pucanje i vatra i sve, znači stvarno... Da, ovo je lep kadr. Da, to je Baku, da. To je čuvena krivina, to se izleće. Tu se, da, tu imam neko izvlačenje, mislim, nekoga, eto to nisam... Tu je Leclerc napravio čuvenu grešku kada je pokušao da dođe do pol pozicije i potencijalno prve pobjede. Da, ali to je lepo. A da, evo, da kad bi postavili poprično automobil, videlo bi se da staza uža nego što automobil dugačak. Ovdje ima manje od 5 metara. Da. Taj prolaz. Bilo je zaglavilo, jedan put su zaglavili tu, ono, da ne može se, baš je usko tu. Ovo je, Austrijanci znali, znaju, Red Bull je stvarno tu stazu organizovao, super, i ceo tretman koji imamo tamo je stvarno isto fenomenalno. Ovo isto Austrija. Austrija, da. Da, malo tu. Što bi neko rekao... Svi sa tribine preko puta slikuju, imam i ja slike. Ovo je, ja mislim, onako dok oni čekaju da izađu iz...
To je lepo, isto se kaže, se jako blizu na tom izlazu, oni čekaju da izađu i onda možeš ovo da... Mogu i drugi objektivi da se koriste, možeš, i lakše igraš. Da. Da. Mada ovo je neki teleobjektiv bio. Da. Ove, uplašim se kad vidim sebe. Vanja, pusti slike. Da, da, Vanja, samo vrti fotografije. Sve je okej, okay, ne moraš nikog od nas trojice da prikazuješ. Ali Vanja se igra, slika u slici i sve završava. Vanja je... Vanja je šef ovde studije zapravo. Shvatio sam, pošto da, pratim podcast. Ovo. A, e da, pratiš? Ne redovno, evo iskreno da budem, ali ovaj, često. One teme koje ne znam, znači ja stvarno sam oduševljen vama kako, ovaj, šta, gde pohranjujete te informacije. Očigledno vidim, nisu knjige, enciklopedije tu, laptop, ne može to da savlada što vas dvojica imate ovaj, u glave. Stvarno, stvarno fenomenalno. Znači, jedan hvala. Put sam, hvala. Jedan, zaista hvala. Jedan put sam, slušao sam, prvi put sam mislim da sam ga slušao. Na, negde sam kao podcast skinuo i vozio sam se nekim poslom, dva puta sam išao do Smedereva i nazad, sam zaboravio novčanik i onda to tačno toliko je, znači, slušao sam vas non stop i stvarno mi je leglo to sa svim gužama koje je bilo na autoputu, znači oslušao sam od početka do kraja ove podcast i stvarno je bilo, a i sad Vladu Petrovića kad je bio, znači ja iskreno slušam kad je Formula 1, pošto tu saznam, ja zaista saznam od vas dosta stvari koje će meni značiti ili koje mi znači ili koje služe meni za sistematizaciju nekog ono što ja znam, tako da ovaj, stvarno ste ovo jedna dopuna onom znanju koje ja imam. Hvala. Tako, to lepo zvuči. Jel udariš like kad gledaš? Da. To, da. Evo ja da ponovim. Ljudi, udarite like. Udrite like, svi. Sad ćemo da vidimo koliko će ljudi još da, ovaj, da zaprati. Bar tri ovaj, drugara koje sam poruke video, koji su me, ovaj, koje sam obavestio da sam ovde, eto, bar tri ćete imati nove subscribera vidim. Od mene. Znaš kako mi to gledamo? Da, mi smo sebi napravili studio i rekli hoćemo da snimamo i da radimo stvari koje mi volimo. I jedna od stvari koju očigledno obožavamo jeste Formula 1. I jedna od stvari koju takođe obožavamo jeste zapravo svemir. Tako da imamo i tu emisiju, tu, da. Povlačim to tu, i emisiju Kosmos 76 i spremamo tu svašta nešto. E da, pitanje je, da ne zaboravim, bilo je koji ti najbolji sportski događaj koji si prenosio? Da, to da se vratimo na ono da gde se vratimo na ono gde smo stali, da. Ali bih te ja posle nadovezao na to, da li bi sa Kosmosom 76 išao da fotografišeš u Boca Chicu kada poleće Starship, na primjer, ili kada se lansiraju svemirski brodovi? Vrlo rado. To! Zavidim kolegi, koji, moj drugar Kiril Kudrijavcev iz Moskve, koji ima često prilike da ide u Bajkonur da slika. Jao, stvarno, da boli te za vezu, evo odmah, da. Ovde ti lobiramo za vezu. To isto ide kao pul neki rotirajući, ide, ide AFP, Reuters i tako dalje. Da vidiš. Vidi, da, ali da, obećanje koje smo dali našem Ivanu, pozdrav za Milicu Ivana, nadamo se da su se oporavljaju i da su nam dobro, mislimo na vas. Da, prva stvar kada je rekao, pošto je čovjek zvao i rekao, ja hoću da radim šta god da radite u Kosmosu 76. I znam kada smo se upoznali, obećanje je bilo, Ivane, idemo zajedno u Bajkonur. Bajkonur je, to je riznica, ja mislim, svemirskih istraživanja. Tamo šta se dešavalo? Rakete, raketni pogoni, da vidimo shuttle, Buran ruski, to je sovjetski. Da vidite kamere kako izgledaju spržene ako ih stave suviše, suviše blizu da, ovaj, kad lansiraju Sojuz. Da, to je ovaj, desilo se nekolicini ovih kolega. I ono što je, oni kad odu tamo, imaju tu misiju, znači slikanje starta, ali imaju ono što je malo teže i dosadnije kad ih traže, kad se... Mi mislimo da onih, ja sam isto to malo pričao s njim, mislio sam da oni tačno znam pinpoint, tu je moj. Ne. To je ono, znači mi osam da, i svi gledaju. Još sad imaju transpondere neke, nije to bilo dvogledi. Pa traži naranđasto gde. Zašto su naoruženi? Nije pitanje sukoba sa ljudima, ali možeš da se sletiš i negdje da ćeš uplašiti neke ljude. Ti si svemirac, pao si s neba. Da, možeš i među medvede da se spustiš. I medvede možeš da se spustiš. Znaš koliko maša tamo ima. Da, da. Tako da, možemo da sredimo sam neku njegovu priču, ispovest. Jao, ali moramo onda u Bajkonur da odam. Znaš, to. Kad bude bilo moguće u Rusiju, pa, može da se ide u Rusiju. Ja mislim da može u Rusiju da se ide. Ruta se planira. Ruta 76.000 kilometara, ja bih rekao. Da, Bajkonur je ljubav jedna velika. Kennedy Space Center sam sticam u konstitu i posjetio, išao sam da Pro Bowl zapravo, NFL, i autoput je ovako i piše Kennedy Space Center. Orlando je desno, Kennedy Space Center je levo. I moram pit stop, da. Moje lepše povinje, idemo levo. Idemo levo, ja, ali Orlando je tamo, ne, Albuquerque je tako levo. Tako se ne piše, da. Da, da, da.
Tako da, to je bilo potpuno neplanski, ali da, nije baš da sam išao ka Bajkonuru kolima, pa... ali bit će prilike. No, da se vratimo. Najbolji sportski događaj za tebe. Pa ne znam šta vam kažem. Formula 1. pa ne, kao ba bio sam na olimpijskim igrama. Bio sam na jednim letnjim olimpijskim igrama, slikao sam basket i to je bilo da. Super do jedne određene tačke, posle toga već poludiš, zato što slikaš 4 do 5 dnevno, koliko je tad bilo, i onda ti više sve jedno što se dešava. Jedino što je bilo, imao je poseban moment što su naši bili, i to je bilo, naše i naši su bili, i ove, i Amerikanci, stvarno Dream Team je stvarno, vidiš kad ubace u drugu brzinu, stvarno se to vidi. Oni igraju onako lagano i onda, jesmo ih mi namučili onom, jedno, to je bilo, nije bilo, u finalu su nas ono, baš uništili, ne kažem uništili, ali pobedili, ali bilo je napeto, pre toga smo mi s njima igrali, bilo u grupnoj fazi ili nešto, to je već bilo onako lepo. To sam bio u Riju, trebalo, to što se tiče letnjih, a zimski, sam bio još nekaj, nije. Pa, bio sam zimski da, Soči, da, Soči, to su, da, da. I to je, počelo sve sa formom. Da, sad je Tokio trebalo da se ide i da li ćemo ići, ne znamo, za sad sam kupio aviokartu, vidjet ćemo. A umeđu vremenu se desilo nešto što je super. Vraćamo se na, na neki sport koji sam ja kao klinac malo i trenirao i mnogo volio, i svi, vjerojatno svi volimo, a to je atletika. To je isto bilo... To je, kraljica sportova. Da, i to je, ja to nisam znao, da to je prestiž da to slikaš. Mene su samo pitali da li želiš to da slikaš, kad su videli, bio je ovdje neki indoor u Beogradu, 2017. I onda su videli da se ja tu dobro snalazim s tim i onda su pitali hoće da slikaš i vidiš svetsko prvenstvo u Londonu. Da, i onda su krenuli da prave novu ekipu, onda smo ja i pomenuti Kirill, infield fotograf iz atletiku i onda smo mi počeli to da radimo. Znači od tada, znači 2017. London, 2018. Evropsko u Berlinu, 2019. u Dohi i sad sam bio u Poljskoj u Torunu na evropskom indoru. I treba da budem deo te ekipe koja će da slika atletiku u Tokiju. To je stvarno... To je stvarno super je cela... Da, šta smo sad primetili, već u Dohi šta fali? Fali Bolt. Ono sad, to zvuči možda, ne znam, problem svih tih sportova, kad oni krenu da se vrte oko jednog čoveka. Atletika se vrtela dosta godina oko Bolta, ili tako? Da, Moto Grand Prix. Značeno Formula 1. Glavom, da, znači, da. To je problem. Onda, i onda smo videli kad taj čovek... napusti to, Bolt se povukao, nema adekvatne zamene. Nesto je taj ceo da. Vibe i da se izašava su Dohi još. Da. Znaš. Da, pojavio se Duplantis koji u stvari se bavi nekom disciplinom koja okay, nije u fokusu. Ali nije da. to. Da. Znači, žao mi što to nemam negde snimljeno. Finale u Londonu na 100 metara. Bolt i ko je bio njemu prvi konkurent ovaj Amerikanac, zaboravio sam sad ime, koji je pobedio na kraju, tako, Bolt je izgubio ja na 200 metara ili kad je pao. Da, sve jedno, znači jedno finale bilo na 100 metara. Pitajte pogrešno osam, ali Vanja će nam suflirati. Ali finale na 100 metara... Justin Gatlin. Gatlin, da, Gatlin. Finale na 100 metara je bilo ili polufinale sve jedno, znači kad su trke, pogotovo sprint, sve se utišava, znači pravi se spektakl, to je ono top event na atletici i sve se stišava, svetlo, ide samo spotlight na njih na startu, i oni kreću u startne blokove. Znači, ja sam bio negde na startu, slikam njega kako ima on svoju igru, pa sam trčao onda do pola zajedno s njim, to je isto mnogo smešno kad ti trčiš za atletičarom sa svim onim opremom, za sprinterom. I ima ekipa fotografa koji slikaju finish liniju. Tu su i dosta remote kamera, na primjer. Naš fotograf je u Dohi slikao istovremeno sa 7 kamera, na primjer. Različitih objektiva, različite su staze na kojima oni očekuju šta će se desiti. To je jedna velika mašinerija što se tiče tih sprinteva. I kreće samo, oni prilaze startnom bloku i onda kreće kao zujanje stršljanova, hiljadu stršljanova, a u stvari to su zavjesice od aparata. Non stop. Znači to traje, oni trče 10 sekundi, a ovo traje sve ukupno minut. Znači, neverovatno. Koliko je to hiljada frame-ova, koliko je tu zavesica otišla na remont posle. Znači, ali neverovatno, žao mi što jer sam bio fokusiran da slikam i nisam mogao da snimim taj zvuk, ali to je neopisivo. Znači, zujenje kad ti vidiš koliko je to jedno ludilo i sad zamišljaš one druge ljude, pošto mi kad radimo te velike evente, tako je bilo na olimpijadi, ja sam tad slikao basket i kad je bilo finale atletike, bio sam baš u centru gde ovi svi editori sede i primaju slike i svi oni ovako gledaju liniju kod, jer automatski šalju, kako ti slikaš ide na
Ethernet kabel je u fotoaparatu i slike idu direktno na žicu. I stižu kod editora koji sad treba da kropuje, ovaj drugi piše caption. Nema wirelessa, žica, gigabitna. Žica, definitivno, da, žica, da. To je to, ili optika. To je pouzdano, da. Jedno i drugo je stvarno neverovatno koliko se to frame-ova ono, transmituje, koliko tu treba koncentracije, koliko je to postalo ludo isto na neki način, ali ovaj... To je fascinantno. I kad smo to, da, atletika je definitivno gde god da se održava, nije važno. Osim onog dela kad završi trka zastave, ne sad što mora da se slika i to je malo onako. Da, ima to sam te video par puta. Ima smešna scena da kad trčim, to je, trčao sam za Amerikancem u Dohi, koji je bio ovaj na prepone, sad mozak, malo sam omatorio, pa ne sjećam se baš sa svih imena. Uglavnom, bilo je smešno, ima snimak i gledaju ovi od ozgo, pošto smo na tribinama bili ovi, pošto ja i Rus smo infield fotografi, infield znači da smo mi na zelenom, da smo unutra. I mi slikamo to, taj počasni krug i te reakcije i sve to, gde sam ja krenuo sa svim, samo opravom da trčim za njim po stazi, što mi je dozvoljeno bilo, do određenje tačke možda trčiš, i ovi gledaju od ozgo, da li je lud? A Rus koji gleda u tom isto zbunjenje, jer napravili smo tako da se ne preklapamo, nas dvojica nemamo, da ne guramo jedan drugo, što je glupo, on je naravno čovjek presekao stazu pravo. A ja sam kao da budem pametan i očekivao da će onda stane u nekom trenutku i da se okrene, da se vrati kao ostatku tima američkog. To je bila neka moja reakcija. To je krenuo se rastrčava, da. Da se istrči, da, i lego tamo negde se ima i sliku. Ja došao na kraju. Puf, paf, puf, paf. Šta ti? Imam super sliku. Bio sam u Monaku na izboru za fotografiju godine. Ovaj, treća je bila u konkurenciji. Eh, ne, da. Tako da. Trebali smo tu sliku da ponesemo. Holloway, tako da. Tako da, eto, to je... Tako da atletika... Atletika je definitivno mnogo lepa, zato što, za razliku od Formule 1, gde je tehnika dominantna, definitivno, i ljudi koji, naravno, neki ljudi proizvode te vrhunske automobile, e, ovdje imaš čisto ljudsku snagu i stvarno nevratno. Kad čučno da slikaš, na primjer, trka koja deluje spora, ali daleko toga spora, Deki, ti si bio sprinter, ali 800 metara... Skakač, da, ali... 800 metara... trka. To deluje kao 800 metara. To takav vetar naprave pored tebe, ono, 10 ljudi, ne baš kao formula, ali osjetiš, znači, da neki ljudi prave vetar, ono, svojim trčanjem. I to je stvarno super. I Duplantis je stvarno fenomen. Imam jednu super sliku, mislim, sliku koju ja volim, Duplantisa u Berlinu, koji izgleda ovako kao Spider-Man leti, pada, kad je napravio taj skok koji ga je odveo u vrh, da. Da, ima 6.15, 6.18, da ima tada. I on je stvarno super, a njega kad pogledaš, on je ovako. Znači, stvarno... Dečkić. Niti ima six-pack neki poseban, ništa. Dok pogledaš onog Poljaka, vidiš da bi pojeo sve, ono, i strunjaču i sve, ali ovaj mali je bolji. I super su oni između sebe svi, to mi se sviđa. U toj atletici retki su neki, bar nisu očigledno to rivalstvo, da se ne podnose nešto. Neko, postoji ipak taj neki sportski duh, ajde da kažem. I oni, baš ovi skakače, vide se kako oni poštuju jedan drugom na kraju i svi zajedno skaču na onoj strunjači i nešto se raduju. To nije namešteno uopšte. Čini mi se bar tako. Ili bar dobro glume. Što je isto okej. Pa isto okej. Ne, ne, drugačije mentalni sklop. Drugačije se bavi tim sportom. Znači, eto, definisam Formula 1 i atletika. Gde god da se održava. To je... Dobro, moramo te zaraziti u MotoGP. Sljedeće godine će biti u Beogradu indoor, svetsko, trebalo bi. Ali stiže ti zaraza, ja bih rekao, sljedeće nedelje. Da. Ljudi, ne zaboravaju, stiže zaraza. Odlično, odličan šlagvort, da. VRC. To će više Deki pričati posle, ja ću pričati samo o tome da je to jedna mala noćna mora u smislu što putovanje u doba korone. Da. Protokoli. Poslao sam Dekiju pre neki dan koji sam algoritam učestvovanja na uopšte COVID protokola date kao algoritam, pa je nacrtana i hrvatska granica i sve. Znači, baš je slikovno napravljeno. Znači, ne veze sa Hrvatskom, nego generalno uopšte kako putovati i koje su restrikcije i tako dalje. Ali na kraju shvatiš, kad sam išao u Poljsku na atletiku, shvatiš da je to... Ne mogu oni baš to ni sve da ispoštuju. Damo su rekli da će nas testiraju svaki dan, na kraju nas nisu stigli, da testiraju svaki dan nisu stigli jer nemaju kapaciteta da testiraju što nas, što atletičare i tako dalje. Znači to je, ali izazov će biti što nisam nikad slikao. Malo sam, eto, kao dobar štreber, malo googlao, proučavao, našao neke YouTube kanale, našao na Dekijevu preporuku neke fotografe koji to slikaju. Sa Hrvatskom je problem što niko je ne zna. Sardiniju možeš i možda da nađeš tačke i možeš nekome da se obratiš, da ti pomogne, e, idi tu, slikaj to i tako dalje. A za Hrvatsku je totalna nepoznanica, ne znaš ništa, gde su dobre slike i tako dalje. Kapiram da sa VRC-om, Deki će me ispraviti ako grešim, napraviti, znači
logistika je najveći to je, izazov. To je izazov za, za svaki... Ne možeš sve stage-ove da slikaš. Je. Formula 1 ti možeš stojiš na jednom mjestu, svi će proći 76 puta oko tebe. A ovaj, ovde moraš da imaš strategiju i moraš da imaš i sreće. Pošto je nova staza, ne znaš gde su lepi ono, landscape-ovi, gde ćeš praviš razlince, gde će oni da skaču. Slušao sam ovog organizatora, on kaže da ima par mesta gde će oni da skaču jako daleko. To ću baš da saznam kad dođem tamo na nekim stazama gore iznad Sljemena, da će navodno da lete po nekoliko metara jer ima kao neki hupser. Eto, tu ćemo se pozicionirati, ali tu zahteva jednu fizičku spremu koju sad, da li imam ili nemam, to ćemo da vidimo. Možeš da ostaviš auto na početku i onda ideš peške da bi mogao posle da se izvučaš jer tebe zanima, mene zanima samo prvih 10 koji voze VRC, a ovi ostalih koliko još ima 40-ak iza njih. Nije ni 10. Po trenutnoj listi prijavljenih imaš osmoricu. Samo, aha. Pa da koji aha. Su baš onako VRC koji su jako bitni. Ovo, pretpostavljam, tu ćeš imati zahteve. Da, pa to je jedino. Za agenciju, ovo ostalo liste, naravno, zanimljivi su svi, zanimljivi su, svi za gledanje, da. Ali tebi je ta neka ekipa. Znači, koji se bore za VRC šampionat. Oni su, da. Oni su ti ključni. I to je ono što je problem VRC-a. Ovaj, generalno, zašto tako atraktivan sport nije dostigao popularnost medijsku, pre svega, da. Odnosno Formula 1, recimo i Moto Grand Prix, upravo to. Oni dođu na specijalni ispit, prođu jednom pored tebe i nema 70 krugova. Da. On je jednom prošao i ti sad, kad završiš tih osmoricu, ti se pakuješ i pokušavaš da stigneš na drugi stage. Da. Ali ne stižeš na drugi, nego na četvrti, verovatno treći, na... Treći, četvrti. Da, to je taj problem. I sad, tu je sad možda malo okšavajuća okolnost vezana za ovaj COVID, sad se neki ispiti se ponavljaju. Pa, pa će se pravi neki lupovi i onda ti možda u okviru tog lupa ćeš imati infield, da ga tako nazovemo, gde ćeš moći da nekim putevima stižeš do tih ispita, ali generalno to ranije nije bilo tako. Da. To su bili veliki problemi. Ja sam bio, ajde sad ovako da prošaram, neke različite tipove, bio sam na Kipru, to je znači neki relik, kao Akropolis, znači to je neki makadam gde su stvari kamenčuge ovolike, to je potpuno drugačiji setup automobila i svega. Bio sam na Sardini gde je neka mekana podloga, to je neki kao makadam, ali više to je neka gomila prašine. I jako je lepo generalno za slikanje i ono što je stvarno meni vrhunac bio sam u Finskoj. Znači, ne, Hiljadu jezera, znači to je onaj čuveni letnji rally gde imaš ono, što se spomenuo, te skokovanje, skaču po 50-60 metara gde voze ono 180 na sat kroz šumu i tako dalje, mislim to je ono to je Monte Carlo, mislim to je taj nivo i generalno je tu najbolje organizovano bilo stići od ispita do ispita, pre svega zato što je publika izuzetno disciplinovana i mi smo se vozili nekim Toyotinim šatlovima, oni kad vide taj šatlo, oni se svi ljudi sklanjaju s puta i mi smo jako brzo stizali do specijalnih ispita. Na Sardiniji veliki problem bio zato što je to, mene taj deo Sardinije, recimo, kako bi to opisao, na primjer, podsjetilo me na Crnu Goru. I jako je teško, nemaš ti tu 14 nekih okolnih puteva kojima možeš dođeš, imaš jedan i njime idu svi i publika ide tuda. A na Sardiniji drugi put kad sam bio, mislim da je to drugi, tad je Petar Komljenović vozio, imali smo čak i predstavnika našeg tamo, to je nekoj nižoj kategoriji, zbog toga smo želeli da stignemo možda nekih malo više ispita, Zoran Živkov i ja smo bili, imali smo neki iznajmljeni automobil, mi jednostavno fizički nismo mogli da stignemo, možda smo bili na dva specijala u danu. Jednostavno ne možeš fizički da stigneš zato što je put nekim okolnim putevima vodi, s tim što je ranije bilo dok je bila publika, imao si neverovatnu opasnost da se desi da zbog prevelikog broja publike bude otkazan specijalac. I ti sad dođeš do neke tačke i samo čuješ da specijala nema, rikverc i ko prvi uhvati prazan put, stigo si neko drugo mesto, ako nisi, gotovo. Tako da to su ti neki ključni problemi. Sad će možda malo lakše biti, čuo sam da će postati neke tačke da će biti publika, što bi bilo super. Ali ovaj, generalno mislim da će biti zatvoren, pa to možda bude olakšavajuća okolnost, mada je bez veze, generalno, ali šta da radim. Zasad da... protokol ne predviđa publiku, zasad. Da li će se nešto promeniti s obzirom da i kod njih brojke sad rastu? Da, oni su otkazali su one, kako se to zove, što su trebali na Zagrebačkom velesajmu. Super specijal da voze za publiku, to je otkazano definitivno. A da, to su generalno zbog toga i pravi. To je da, to neki ispit spretnosti, u stvari se pravi zbog publike i zbog TV prenosa. Imaju taj shakedown koji će da bude dan pre trke, to je gore negde na Sljemenu. I mi, na primjer, nemamo pristup uopšte padoku. I razdvojiće, da. Imamo već dve grupe, kao high density group i low density group, ne znam šta god to značilo, uglavnom mi smo low density group gde nećemo moći da budemo
nigde blizu vozačima, niti bilo kome od timova. Tako da će to malo biti bez veze, ali taj padok je zanimljiv za slikanje kao i svaki drugi, sigurno. To će nam faliti. Ono što je zanimljivo, na primjer, bit će sad za slikanje, to ćemo pokušati, pošto će biti još jedan kolega lokalni, da će njih da puštaju u redovan saobraćaj. Oni će do ovih brzinskih ispite da idu... Dobro, to je sastavni deo relija. Znači, ceo itinerarij se sastoji od vožnje u saobraćaju i specijalnih ispita. Ako ih puste kroz neki deo grada koji ima neki background, može biti zanimljivo kako stoji na semaforu neko sa VRC-om. Pa da, to je ono više neka ambientalna slika, da, to se generalno ne upražnjava, mislim, to ljudima nije... Recimo, bila je zanimljiva fotografija, to je davno bilo dok je Sebastian Loeb još bio, dok je vladao čitavom pričom vezanom za VRC, imao je udes tokom specijalnog ispita i krenuo je kroz saobraćaj do sledećeg specijalnog ispita i to je u Britaniji bilo, policajac ga zustao isključio saobraćaj, zašto je otpao točak bio. Znači nije dozvoljeno sa tri točke da budeš u saobraćaju, pogodno sa četiri točke, tako da to se dešava. Znači oni tokom vožnju saobraćaju moraju apsolutno da poštuju sve saobraćajne propise. I merit će im, ima i GPS uređaj, tako su rekli da će da im mere i... Tako je. Prekrše sve. Tako da to je onako sastavni deo relija i to je onako isto jako lepo za ljude koji nisu u mogućnosti da dođu do specijalnih ispita, a to sad neće biti da ih vide u tim nekim vožnjama kroz saobraćaj, što je super. Tako da, eto, ali mi ćemo, vreme je da krenemo, eto, da najavimo taj VRC, mislim, stvarno ogroman događaj koji u ovom regionu skoro nije bilo. Ukoliko ste u mogućnosti, iako su, nažalost, nove mere primenjene u Hrvatskoj, pogotovo u Zagrebu, koliko sam čuo od prijatelja iz Hrvatske koji su planirali da idu na pozdrav, inače za Zorana, koji je planirao da ide, da gleda rally, rekao da je sada još teža situacija iz te perspektive. Pre svega nam je žao, želimo da svugde u svetu ljudi pre svega budu zdravi, da svima bude dobro. A s druge strane, ukoliko ste mogućnosti, obavezno to pogledajte. Tužno je možda što ne možemo nužno da prenesemo koliko je velik taj događaj. Da, i velika je šteta zaista što nema publike. Ja sam gotovo uveren da je normalna situacija, da bi i vidim da čini mi se, ali pričat ćemo o entry listi, mislim da bi vozači iz regiona se pojavili tamo da postoji mogućnost da učestvuju, a da publika bude tu. Da. Tako da to je zaista velika šteta. Mislim, ovo je što se tiče hrvatskog automobilizma, ovaj događaj je ravan velikoj nagradi Jugoslavije koja se svoje vremena u Moto Grand Prix-u održavala, to jest 500 kubika tadašnje koje se održavala na Grobniku, pre toga trke na Preluci, znači zaista mislim da ogroman događaj i pre svega čestitke organizatorima su uopšte uspeli da apliciraju i da na pravi način uvere sve iz organizacije u FI da treba da im povere ovaj događaj. Velika stvar i nešto što bi moglo da pomogne u budućnosti da se to ponovi. U nekim srećnim vremenima, nadamo se. I zato je mnogo važno da dobro prođe. Dobro je za ceo region. Tako dobro je pre svega naravno za Hrvatsku, ali za ceo region i generalno za automoto sport. Jer svi ovde smo zato što delimo jednu te istu strast. A to jeste zapravo ljubav prema automoto sportu, Formuli 1, nadam se i Moto Grand Prix, ali i u ostalim disciplinama. Prosto divimo se tome što čine taj spoj tehnike, tehnologije, čoveka i istovremeno njihova hrabrost na granici ludosti u poteri za kojim ciljem da budeš najbrži na svetu. Fenomenalno. Prosto inspiriše nas, makar inspiriše, pa mi volimo da to prenesemo dalje i zato je taj događaj toliko velik. To je bukvalno skoro pa na nivou toga da se pojavi Moto Grand Prix trka. To je u svetu relija, to je to. Ne, apsolutno. Stigla je Formula 1, je stigla. Apsolutno. Mislim, dovoljno je reći da će među tim ljudima jedan Sebastian Ogier. Čovek koji je ikona, legenda rally sporta sa dostignućima, ono, jednostavno, svi su čuli za Sebastiana Loeba, koji je sad u tom nekom rangu Schumachera ili ne znam koga u nekoj drugoj priči Valentina Rossi, ali Sebastian Ogier jednostavno svojim vožnjama je apsolutno se našao sa mnom vrhu najboljih rally vozača u istoriji. On se nalazi u toj grupi te osmorice veličanstvene koji će se pojaviti u Hrvatskoj. Znači imamo, čini mi se, 20 specijalnih ispita će biti, nekdo oko 300 km, ono, čitavi itinerar, mislim da je 1300 km s tim vožnjama kroz saobraćaj i sve to, znači to je onako zaista
ono, jedinstvena prilika da vidimo te ljude na putevima u regionu. Sad zaista velika, velika šteta što eto, publika ne može da se pojaviti. Ja sam baš slušao organizatore juče na nekoj televiziji, oni su dobili 1 plus 1 plus 1. Tako da sledeća godina verovatno, pa kako im prođe ta godina. Generalno svi reliji tako dobiju zato što je jako važno, veoma su rigorozne kontrole svega i u principu ti inspektori FIA koji se tamo nalaze su najvažniji i oni daju te ocene. Mm-hmm. Recimo, eto, konkretno u Bugarskoj imali smo jedan i više nikad. To je jednostavno bilo iz nekih, pre svega, organizacionih razloga, logistika je bila veliki problem i tako dalje, tako dalje. Jednostavno, ne ruta kao takva. Zato su oni stavili prvu trku da bude u okolini Zagreba. Jeste, jer im je lakše logistički. A postoji neka ideja da možda idu u Istru ili da idu u neku drugu. To bi bilo, pre svega zbog tog nekog landscape-a bilo fenomenalno. Tako da, prvog dana mislim da ima nešto 8 specijalnih ispita, bit će 2 kruga po 4 specijalne ispita. Tako da to tebi olakšava. Ali ne olakšava to što sam video vremensku prognozu da će biti izuzetno hladno kao što je sad trenutno ovde i tako da od 8 ujutru do 8 uveče. Oni su to navikli, oni su bili na arktičkom reliju pre ovoga. Ali oni su ipak u zatvorenom... Pa jesu, da li nije baš, nema unutra klima uređaja, nije to baš tako fino, da. Ali eto, ja mislim da će biti zanimljivo. Ja sam inače podelio sa tobom, oteo sam chat, Vanja, čisto da znaš, podelio sam tvoj Instagram profil, pa svi koji žele da vide fotografije, hvala tebi, zato što ti nama otkrivaš jedan neverovatan svet zapravo, pa eto, ko želi da vidi zapravo šta to Andrej radi i može iz jedne još bliže perspektive. To jeste sa druge strane lepota društvenih mreža, što imaš mogućnost da vidiš neke neverovatne stvari koje su ranije bile mnogo teže za podeliti sa ostatkom sveta. Pa da, Instagram je postao stvarno platforma da jako brzo podeliš neke svoje, kao neke male razlaznice sa tih putovanja Formule 1, naprimjer to ja radim i sa drugih sportova, a naprimjer imam i website koji retko ko dolazi tu, a ja ga isto nešto ne posebno, jer ove društvene mreže su prisutne. Da, to je instant, jednostavno. Brže je sve i dobiješ nekakav feedback i tako da. Da, i kad nekog zapratiš, to ti stiže, ne moraš da ideš da tražiš, to je sad taj neki komfort koji je donelo ovo nove vreme. Da, mi smo to ranije nekako tražili i sve, ali dobro, eto, jednostavno, to su ta vremena. Da iskoristimo još malo vreme za neka pitanja, znamo da trajimo već 2 sata i hvala ti na vremenu. Brzo prođe nekako, ali da znaš, to stalno ponavljam, ovde ko uđe, teško se izlazi iz studija, ali iskoristio bih par pitanja. Spominjao si malo pre, na primjer, GP Balkanci, to mi je, ne znam da imamo istu ideju, kada si spominjao atletičare koji pored tebe protrči taj huk, ne samo huk, vetar koji se podigne, NASCAR mi je pao na pamet. I kada prolaze, na primjer, u Daytoni sa 300 km na čas, ti si tu uz ogradu, možeš da priđeš dole kao gledalac, kao fotoreporter, i kada prolete pored tebe, to je zid zapravo vazduha koje zamisli sa 300 km, znači njih 40 kada to udari, ti ne možeš da stojiš zapravo na nogama. Ali da li te zanimaju drugi te forme automotosporta, na primjer, da kažeš, ok, volao bih da odim da vidim tako neke kultne 24 časa Le Mana. Da, 24 časa Le Mana, i to je bila priča da mogu da odem, ali eto, to sad sve opet ova godina nekako je promenila se. Da, to je isto izazov i za slikanje, 24 sata učestvuješ. Za boravak tamo. Da, sve, ja sam, sve ja sam imao prilike da budem tamo i tamo su svi isti. Infield oko staze, Grand Prix staza, ona se ne koristi, koristi se znači na velikan sart, onaj spoljni krug, a Bugatti mala staza, to jest onaj iza pravac, u stvari put oko koga se nalaze motorhome-ovi i tako dalje, a mi kao akreditovani novinari, koji kao, znaš i sam kakav je to tretman, mi smo spavali bukvalno u kontejnerima. Da. I to je meni bilo fenomenalno, pre svega zbog tog nekog doživlja, ti si tu, ti kao nešto ideš da spavaš, oni celu noć zvuje tu i meni ono, vezano iz ove naše ideje da oborimo rekord u dužini trajanja podcasta, da ga vežemo za trku Le Manu i da napravimo između ostalog, ima raznih par ideja. Sati kao uvoda pre, da trajimo tokom trke još par sati posle. Evo, poslušaj ovo, lične financije pitaju da li bi gost htio da drži malu radionicu kako podesiti fotoaparat za razne cene. Taman tokom tih 37 časova da. Možemo napraviti odvojit ćemo workshop. Ti sat vremena workshopa za tebe. Da, budeš nam gost, to jeste cijeloj ekipi. I... Da donesem catering neki, da. Pa ne, catering. Vidi, može, nećemo se buniti za catering. Ali ne, tvoje znanje i tvoje strast i energije, to je ono što je najlepše. Zato kad nam dođu gosti, toliko smo srećni.
srećni, jer to što ti podariš sa nama je nevjerovatan svet za koji ja se nadam da sada mnogo i više ljudi zna. I to je ono što je takođe lepota te cele priče, koliko ljudi zapravo s ovih prostora postoji u nekom svetu automoto sporta koji mi svi toliko volimo, i to je nešto što smo mi sebi dali za pravo kroz Lab 76, zapravo da stvorimo jednu zajednicu koja deli tu strast. I ti si deo te zajednice, hteo ili ne hteo, pa evo, slušaš nas, tako da, a sada si i youtuber, da. Čisto da znaš, podcaster, kako god. Sve to. Ušao si u taj svet, tako da... Samo da ne postane influencer još. Vidi, pa vidi, već jesi. Vidi, već jesi. Već jesi. Na svoj način već jesi, ali to je upravo... Tako da hvala tebi zapravo što otvaraš taj svet praktično prema... Tu priča prema... nema kraja, stvarno, ove, bilo bi lepo da još neko od mojih kolega tu koji ovaj deli to sa mnom na terenu može još jedni drugi da, bi dopunjali. Nismo njih ni spomenuli. Generalno dosta ljudi s ovih prostora radi za svetske agencije, ovaj to ljudi ne znam koliko i znaju. Da. Dobro, za svetske agencije ne samo motosporta, nego generalno. Mislim, imamo ovde u Beogradu imamo znači zastupljene sve ove svetske novinske agencije. Digresija, znači da mi znamo šta su novinske agencije, znaju, ali ima sad stvarno novije generacije koje ne znaju šta je Associated Press, Reuters su još tamo čuli, AP, AFP, to vrlo često i pobrkaju, France Press, aha, nemaju tek pojma šta je. Ove, ali ima u ovom regionu znači izuzetnih fotografa koji su stvarno napravili ono, svetske karijere u tom news izveštavanju. Goran Tomašević koji radi za Reuters, koji je ono dobitnik i Pulitzera i World Pressa i izuzetan jedan ratni fotograf čije su slike menjala mišljenja o situaciji o nekoj koja se dešava. Čovjek bavi ratnom fotografijom i išao i dan dana se bavi ne samo ratom, nego uopšte nekim teškim pričama i u Siriji bio, u Africi. I njegove priče, on kad bi došao s vama da priča, to nije vaš domen, on kad bi došao da priča... Sve je naš domen. Goran Tomašević koji priča da je malariju preležao 3 puta, na primjer. Kako se izgleda pripremiti i ići na neki marš u Kongu sa pobunjenicima, znaš, ne radi, nemaš tu ni GPS, nemaš, mislim, imaš GPS, ali nemaš telefon, nemaš ovo, nemaš, razne neke priče neverovatne, a Goran Tomašević izgleda kao čovjek tu iz kraja, sasvim jedan običan tip koji je ovako na izgled, ali stvarno jedna riznica znanja o svetu koji ljudi malo znaju kako to izgleda. On vide slike, vide news neki kao što vide i Hamilton je pobedio trci Formuli 1. A šta je sve bilo iza do toga? Eto priča Goran Tomašić kad je u ratu pitanje. Eto pitanje ja mogu da pričam o tome kad je Formula 1, vas dvojica i drugi kolege koji ovaj... I to, drago mi da postoje ljudi koji su zainteresovani da čuju te priče. Ja kad sam... s Dekijem pričam koji mi je pitao hoćeš da budeš podcast, šta ja mogu da budem gost podcasta, pa šta ja mogu zanimljivo da vam pričam? Mnogo toga. Znači, mnogo ja stvarno ne vidim, jer nije sad da zvuči možda pretenciozno, ali zaista to ispunjava mene taj rad i mi između sebe to delimo, to društvo s kojim se ja družim na tim trkama, mi to između sebe to podrazumevamo da je tako, ali očigledno da ljudima sa strane to deluje onako neću kažem neverovatno, ali... Ali nevjerovatno je stvar, jedna stvar je nevjerovatno, ona pres kartica koju dobiješ tamo, to ni šejk ne može da plati koji ti imaš, mislim njega šejka ne zanima da se cima baš nešto mnogo, ali taj pristup koji ti imaš Formuli 1 tada sa tom akreditacijom i onim tabardom je, ne može se kupi. I ako si stvarno i voliš i da fotografišeš i voliš taj sport ili voliš sport generalno, to je taj pristup je stvarno ono neprocenjiv. Tako da... Ne znam što bi vam još rekao. A mislim da je to ta prava emocija. A spomenuli smo, da, kolegi, ta balkanska grupa, da ne, možda jako mafija reći, ali tako su nas i prozvali. Žao mi što tu sliku sa nemamo ovde. Znači, to je naš drugar Zoki Živkov, koji isto on je jedna riznica znanja. On, kad se nađemo na stazi, znači on voli da fotografiše, ide i on se voli po padoku, on zna. On pre svega voli Formulu 1. To on voli motosport, on voli sve to, voli Formulu 1, da. Ali njegov pristup fotografiji moj, znači nađemo se negde na nekom delu staze, ja jurim neke kadre, nešto tu panujem, nešto pokušam neke boje, spajam ovo, ono. On kao, jesi vidio kako gore kočnice kod ovoga ovde? Koje, brate, kočnice? Šta ti gledaš? Znači, pa vidi ova krilca ovde, ovakva, onakva. I sad sam baš i posljednje slike koje sam stavio na Instagram iz Bahreina, baš sam uradio čisto jednu sliku sa strane bolide. Ja sam bio udušen sa ovim novim 1000 krilaca koji ima tamo, ali to sad neko kao Zoki, on tačno zna da me objasni
šta tu čemu tako služi. Da. A mi kad to slikamo, dok smo mogli u pitlane, dok slikamo te detalje, vidiš kako ovi mehaničari skrivaju. Baš sam imao jednu igru sa jednim mehaničarom Ferrarija, da sam ja čekao da se pojavi neko i oni su otvorili kočnicu skroz. Ima to negde na Instagramu daleko dole, nisam je stavio među ove slike što sam ja sad doneo. To je neverovatno šta u jednoj kočnici, ja znam kočnicu, vozio sam Juga 17 godina, znam šta je kočnica, ono, diski, dva pakna i to je to. Lič. Znači ovo, znači ima više kablova nego ovaj kompjuter ovde dole. Ove, ja sam to slikao zato što me fasciniralo to da imam za sebe, da podijelim neko. Znači on se tu, radi se špionaž u Formuli 1, ja sam mislio da je to zezanje neko, ali zaista postoje timski fotografe, to je sad jedna isto zanimljiva priča, da imaš timske fotografe, dva profila timskih fotografa, svaki tim ima svog fotografa za marketing koji slika te lepe slike koje radimo i mi, ali neće da kupuju od nas, nego imaju svoje. I oni to daju kao handout koji ti možeš da koristiš. Da, ili, na medija sajte ima, da. Jasno, da. Svaki tim ima svog, ali svaki tim ima i svog špijuna, fotografa koji je isto tu kao da slika sve to, ali on se bavi, on više se razume u tehniku nego, da vas ne uvredi, možda vas dvojica, razumeš, u formu. Jasno, jasno. Zna tačno šta treba da slika, šta on deli svojim inženjerima. Koliko god mi mislimo da je to transparentno, ipak nije. Znači, oni odmah navlače one, se neko polupa, oni odmah one se rade, nama ne daju da slika, pogotovo. Znači, koji je greh ako kad se diže boli da ti se nešto zavlačiš da slikaš, odmah staju ispred tebe. To je bio veliki da, problem. Ne smije da te guraju, ne smije da uđe jasno, to, ali jasno, staju. Jasno, nema konflikt. Nema. To je bio veliki problem sa kolegama iz Kine, kad su u jednom trenutku preplavili sajmove automobila, svi su bili akreditovani kao automobilski novinari. Polovina njih su radili za kineske fabrike, slikali su razne delove novih modela da bi tamo u Kini nastala neka kopija. Da, karbon kopija. Imaju tako je. Šta su radili? Velike industrijske mašine, to mi je pričao prijatelj iz isto fotoindustrije, bukvalno su brojali korake, jer nisu smeli da unesu uređaje za merenje, i onda broji korake da bi dao dimenzije, širine, dužine zapravo određenih uređaja i na taj način su prikupljali podatke, informacije i pokušavali da naprave replike, to jest kopije. Tako da je to, ta špionaža postoji u Formuli 1. U MotoGP-u je to bilo fascinantno. Prvi put da sam video baš mirrorless u takvoj primjeni, gde on, telo je, jel te, ovo lidsko, i tako jedan top teleobjektiv kod čoveka iz Repsol Honda, koji tako nonšalantno šeta tokom testiranja u ponedeljak, a na kuku je ovoliki top, bukvalno. Ne, ne, i onda, bez ikakve sramote, kada je Maha pre dve godine izbacila novu verziju u Brnu, samo ako stao pored garaže koje su bile prve, to je bila fabrička Yamaha, sačekao da uđe, ja mislim da je Rossi došao u tom trenutku i lepo usmjerio svoj top. I čuje top, unutra. I, da, da. Ne čuje se. Ne čuje se, da. To je super kod mirrorlessa, ti isključiš. Kod mirrorlessa, da. Ne, zato što on drugačije funkcioniše jedno. Ti ne izazivaš pažnju, ja s ovim kad počnem da slikam, to je ono kao koje repetirao. Da. Da, jel razmišljaš inače o promjeni na mirrorless da se prebacuješ ili ne? Pa to nije sad neko moje razmišljanje, to je razmišljanje, pošto za sredstvo za rad dobijemo od da. Firme. Ide ka tome. Mi imamo već, ja imam jedan fotoaparat koji je mirrorless, koji sam pokušao da koristim na Formuli 1. Nije to još, to je, Sony je tu dosta napredovao, nisam probao, ali vidim iz priče i ono što čitam. A ovaj je zgodan za godine u kojima sam da ne možeš da klekneš skroz, nego možeš okrenuš u gledalce i zato je dobar da možeš donji rakus jako lepo da slikaš. Tako da ima svoje prednosti. Ima svoje prednosti, da. Ali nije za panovanje, nije za brzo još uvijek, ali ide ka tome, Nikon treba da izbaci neki Nikon Z9 koji će biti kompletno mirrorless i možda će biti za olimpijadu, za testiranje, nemam pojma to. Možda ćemo mi to dobiti, pošto smo Nikonovi ambasadori kao firma, možda ćemo dobiti to da testiramo. Tako da, vidjet ćemo. Dobro, to je neka druga vrsta bitke. Mirrorless je super isto za... Za težinu. Za težinu. Pa da. Ali opet kad staviš ozbiljno objektiv, opet cela priča pada. Da, kilaža se vrati vrlo brzo. A ne može bez ozbiljnog objektiva da se to snima, tako da se slika još uvek. Da, to ćemo na onih 37 časova da pričamo konkretno objektivno. No, da se vratimo na pitanja. Deki, dao sam i tvoj Instagram da te spamuju pitanjima. Rekli su da ne mogu paju večeras, tako da tvoj da. Instagram je tu glavni. E sad, da vidimo... Da, stigla se ovde neka pitanja već. Koliko pitanja. Da li bi gost, to smo rekli. Da stane pred uzak Kazanovu, da, ovo ti od Miroslava Cvetića da staneš, to je čuvene krivine u Muđelu, Kazanova sa Veli, da napraviš par fotki kada ih je 10 u jednoj sekundi, to je spuštanje ovako, to je jedno najboljih krivina ikada, i ono što je fenomenalno Kazanova sa Veli, Google pod kojim obore motocikl gore na vrhu brda i onda menjaju taj ugao u suprotnu stranu i onda na ulazku u Arabijatu jedan ponovo se vraćaju na ovu stranu, to je niz, to je prosto ples. Isto to su pokreti koje možda mogu da se vidi i u Vadičepu, u Laguna Seki, ali je zaista jedno od briljantnih
pozicije zapravo za fotografisanje. Rosijeva tribina je iznad tu odmah, kada za Nova Saveli, pa je od ozgo kad gledaš dobiješ jedan zaista nevjerojatan pogled, a gore levo je drugi deo staze. Impresivno. Ne, moramo da te navučemo na Moto Grand Prix. Pa nema to problem. To nije problem to, nego samo da možemo pokrenemo ponovo da putujemo normalno. I da bude publike. Znači, ja mislim za MotoGP da je presudno da imaš neke navijače, da imaš neku publiku. Ja mislim. I Monca ove godine, ne znam, bez publike, da li će to biti zanimljivo, ne znam. Da, evo velike štete. Sad imamo trku Portimao u Portugalu, vidi se špaliri koji dočekuju lokalnom heroju Oliveiru, da nemamo mogućnost jednostavno da imamo stazu sa 100.000 gledalaca, to je baš teta, ali oni pokazuju da bi zaista tako bilo. Da. Ali jednostavno, eto, nadamo se da će ova situacija što pre da prođe, to je ono što možemo da... 2022. Pričali smo 2021. Znali smo da nije baš realno, ali držimo palčeve. Ali da, dobro, to je bilo pitanje, da se vratimo opet komentarima i pitanjima gledalaca. Zatim, šta imamo? Koji event ili sport bi volio da radiš za koje do sada nisi imao prilike? Da li imaš nešto što ti baš onako bucket list, pa da kažeš? Zatekli ste me, pa nemam. Nema, ne brini, da. Pa ne svemirska znam. Istraživanja, pa MotoGP, to. To je neke reportaže tipa Bajkonura i to je zanimljivo. Da, inače da, Andri nije sportski fotograf, nisam, generalno da. Po vokaciji, da to, nisam, to nismo generalno, da, nismo potencirali, radim, da, sad je to. I to slabo da. Radim sport u regionu, nažalost, nemamo neko kvalitetno sport, mislim, bez uvrede, stvarno, nemam. Izvini malo da ti približimo, mi ja moramo to, Vanja me upozorava. Nažalost, nemamo neki tako vrhunski sport, pa sve koncentrično više, to je tako je zahtev tržišta da se bavim međunarodnim sportom. Bilo je ono, radili smo Euroligu dok je, iz nekog razloga smo prestali da pratimo Euroligu, zato što vidimo da naši klijenti ne koriste to. A postoje klubski fotografi koji te slike daju za džabe. Da, i onda, da. Ok, ja sam ovde na plati, nije im problem, ali u nekom drugom mestu moraju da angažuju eksternog. Ako pratiš ideja, ako pratiš sezonu, onda pratiš kompletno. Pa da, ali eto, iz te perspektive je toliko značajno ovaj rally u Hrvatskoj, ti, osim recimo te atletike koje je bilo u Beogradu, neki veliki, baš veliki sportski događaj nisi imao, da, a posebno ne nešto uvezano u nekim ligama da se to konstantno ponavlja. Naprimjer, možda eventualno Zvezda, Liga šampiona, Dinamo, to je to. Dobro da bila je ova, da, Liga Evrope, Zvezda što je malo igrala i to, da. Evo, bit će sad ovaj ATP 250, ali ATP 250, dobro, Đoković je vest, naravno, kad god je Đoković ovde, to je uvijek fokus svih medija, naravno. Bavimo, mislim, kao agencija, radimo pričice sad, tražimo ideje, prije što pričam za nekim ideju, za olimpijske igre, tražimo naše sportiste koji će učestvati na olimpijskim igrama, pa ćemo pravimo reportaže, radit ćemo i regionalno to. Išli smo mi u Donju Lokošnicu, radili smo mi reportaže iz Donje Lokošnice. Šta smo tamo slikali? Da, slikali smo auto. Papriku smo slikali, tako da. To je tražimo te egzotike, da. Da, te egzotike. Ima automobil bio usput. Da, ima tu što lepo da se slika, da. Mislim, ali sad da imam nešto što ti kažeš bucket list, da bi nešto... Malo sam sad je postao ono dementan, baš se ne sjećam sad šta bi... Ima sigurno nešto, ali za sad sam jako zadovoljan s ovim što radim. A čime bi se bavio da nisi fotograf? Vrlo bio programer. Koder, kako se to zove danas. Nema, geek je geek. Da. Ovde samo geekovi. Vjerovatno bi to bio, da. Sjajno. I daj, koliko godine je neophodno da dođeš do toga da budeš fotograf Formule 1? Pretpostavljam profesionalno grada. Pa to je sad, zavisi, tu ima dosta onog što ti uložiš, ali ima i sreće. Mislim, ima, znaš, da se nađeš... Uvijek sreće igra uloži. Da se nađeš tu, ali dobro, moraš, kao i svakom poslu, moraš prvo da se dokažeš da vrediš u tom nečem što radiš. I jer to košta, znači moje svako angažovanje na Formuli 1 košta firmu, nije to je po par hiljada evra, a ti moraš njima to da vratiš, ok, ja sam stalno zaposlen, pa nije tu problem tih, ali ne bi ima drugih fotografa koji su u sličnom aranžmanu, pa ne idu zato što se pokaže da ne dobiju to što traže i moraš da budeš i saradljiv tamo, ne možeš da budeš konfliktan, znamo i kolege kakvih mogu da budu, i ne, znači ne samo fotograf, nego da teraju neki svoj inicijativa princip. Inicijativa isto treba se pokazati. Da, moraš da pokazati inicijativa. Kao to što si ti u radiju Soču, eto, na toj zimskoj olimpijadi. I pokažeš da nisi to pitanje postavio možda nikad. Pa da, baš tako. Ali za atletiku, na primjer, to je došlo, pokazao se neki rad koji je, to im je bilo važno, jer su menjali ekipu koja radila
prethodna, sad da ne ogovaram, mislim vama da imena ne znači ništa, ali neću nijedan imena spominjem, ali bilo je tu neke, već dugo godina radila jedna ekipa fotografa unutar same firme i onda su postali takmičari jedan drugome, što je bez veze. Da. I onda su oni hteli da promješaju karte malo i onda su uveli mene i Rusa da testiraju i onda kad su videli kako smo se nas dvojica dogovorili, mislim postoji skoro, nema 10 godina razlika među nas dvojica, ali super, da smo mi znakovnim jezikom, ono, uspeli da se dogovorimo gde ko stoji, gde ko radi, da nije bilo opšte da ćemo nas dvojica da budemo, nije se poklopila ni jedna pozicija, ćemo biti jedan pored drugog, niti imamo iste fotografije, niti bilo šta, oni su rekli, wow, kako je ovo moguće. Pa ako si, znaš, ne takmičim se ja tu da imam najbolju fotografiju, nego da... Radite za agenciju. Radimo za agenciju, da naš klijent dobije sve što, je, što želi, što mu treba. Tako da, ovaj... A Rio, da, Rio mi je zanimljiv. Vraćam, da, slikao sam tamo ovaj, basket i to je bilo super što volim basket, kao ja mislim da ne postoji neko ko je iz naših krajeva da ne voli basket, to stvarno, ili bar da ne zna da igra basket, bar malo. Ovaj, to je bilo super i skoro mi je skrenuo pažnju, mislim, nije skrenuo pažnju, nego ja sam pričao o jednoj fotografiji, onda mi je kolega rekao, pa to je tvoja fotografija, Bogdanović i Bogdanović zajedno s leđa iz Rija, gde šetaju, mislim, slika je obična, gde dva Bogdanovića stoje, to je bilo nešto viralno po Twitteru i kao, pa kako to, pa rekao, jednostavno, ali ja sam uspeo u kameru da kažem, pošto imamo tu, kako mi šaljamo slike, ti kažeš, znači da sam poslao samo tu sliku, nema nikakve akcije, nema ništa, ali ovaj, da ja nisam rekao u sliku, komentar, da je ovo važno regionalno, ovaj levo je Srbin, ovaj drugi je Hrvat, šta god sad to, znaš, i da obojice isto prezime imaju i tako dalje, i onda je to izašlo na mrežu i onda je to regionalno bila ovako jedna ovaj, zanimljiva slika. To je isto važno da moraš da, ipak da znaš gde si, da, šta radiš, da caption da uradiš. Da, u stvari znaš šta je bitno šta tom je bitno, tvom da. Uredniku koji to gleda, da on shvati važnost. Meni najbolja slika iz Rija je bila nekako je nema direktne veze sa olimpijadom. Znači, išao sam da slikam vatromet iznad Marakane. Znači, nisam bio na otvaranju olimpijade u Marakani, nego sam bio van, bili smo u jednoj faveli i ovaj, slikali smo koje je bilo ovako, znači, kad smo došli tamo, Marakana ti je ovako na, kao na dlanu i onda smo tu stali da slikamo. Ti vatrometi se uvek prodaju kao slike lepe. I onda uočim jednu sliku, nemam je, nažalost, među ovim slikama ovde, gde su ljudi igraju na, neko dete igra se na terasi, vidiš u faveli neku sirotinju koja gleda iz daleka tu olimpijadu, vatrometa, oni su tu i toj faveli, ta neka socijalna priča. I skoro je izašla priča u nekim brazilskim medijima da neki njihov akademik, ne znam već šta, analizirao tu sliku jer je bilo 4 godine od olimpijade prošle godine i ta sliku je, tu neku sliku je izvuku iz, u Brazilu i rekao, e, to slika opisuje Brazil tada, sad, pre, sada i tako dalje. To mi je jedna od najomiljenijih fotografija koje sam napravio. Koje, znači, ja sam gledao vatromet, onda sam vidio šta se dešava ovdje, okrenuo kameru, napravio šta je kadar i poslao i to je to. To je sutra dan eksplodiralo, ono, stvarno svuda. Eto, te obične slike, znači, bez nekog, ali si prepoznao trenutak gde se nalaziš i šta je priča, kontekst, ceo, i to je neko drugi prepoznao i to je super. Zato se fotoreporter. Da, neko misli da je, kad kažeš nekom da je fotoreporter, misli da je to ponižavajuće, znači, kao fotografi, to je nešto, ti si, imaš dva zadatka, ti slikaš, jer zapisuješ svetlom, i plus izveštavaš, znači to ono kolege mlađe zaborave da i tu dodatnu, dodatni deo da, ovog pa, posla. To je i ranije bilo, ono, fotoreporteri su bili ozbiljni pisci. Da, ali su, pa je naš drugar Cvele koji znala ako lepo da piše. Da, Cvele, da. Pomenuti, da. Cele zapisane isto za Rutu 76. Obavezno, da. Sam treba, on, ne znam, moram ga, ovaj, moram mu poslati link da pogleda ovo, neće da dođe, lenje da dođe do Beograda. Da, nema veze, pozdravljamo u svakom slučaju. Ja sam lenj da odem do Užice, imamo da. Ovaj dogovor neki. Da, inače ima pitanje da li si fotografisao Kimi u Monte Carlo 2006. Tada još nisam bio nisam, u formuli. Nisam. Ali Kimi je super lik. Da, kakav je Kimi ovako? Kimi, nema tu šta, znači on on ne haje uopšte, šta, mislim, nemamo, kad imaš intervju, s njim mislim da nisam imao intervju, ali na preskonferencijama zanimljivo, kad prođe, ne sklanja se nešto, da se on krije, da okreće glavu, ne, tu je, on je tu, a ti on si... On samo gure, oni koji su mu na put, to da, je, da, da, ali da. Tu nema ljutnju, samo, nema, nema, samo te gurne. Da, da. On je krenuo da ide, da. On je, Kimi. U jednoj reči, Kimi. Kimi, da. Inače, imaš pitanje, šta kažeš na fotografije u Monaku iz 70-ih kada su fotografi leželi ispod ograde da slikaju bolide? To je, znači, nemoguće. Nemoguće sada, da, to je neverovatno. Mislim... Pri tom imaš film koji ima toliko snimaka. Ili već koliko je tad bilo. Ali on sigurno ima jednu lepu sliku tu da se vidi onaj hotel tu i,
i sve i nema onih žica koje nama danas smetaju, ali koje su tu da te štite. Baš sam Ercegu rekao na početku da šta možeš da pokupiš sa, sa trke Formule 1. To je kolega... kolega Hvala, Vanja. Jeste. Ipak se leži. Fali samo tu, to je slikano telefonom. A i Silverstone je tu. Silverstone, da. Luka Bruno iz Associated Press, Italijan malo legao da odmori. Ovaj, ali ne znam da li bila neka... Ovde nema, sad tražim da li ima i formula da prolazi, da, da prolazi u tom trenutku. Ove, ovo, znači, zabranjeno me da u pit lane-u da, da, da ležimo. Znači, ne, ne smeš... Izbez, ima logike, znači, možda budiš u čučnju, da možda poskoči u svakom trenutku ako se nešto desi da ne smeš da ležiš, ali su lepi ti uglovi kad legneš skroz yes, dole sa kamerom. Da, rakus, da, neki, da, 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 jako lepo. Kaže ovako, grafisanje na stazama na kojima si bio. Pa svaka ima, na svaku imam omiljeno mesto, to definitivno. Znači, ali ima nešto da je onako top, šta ti se baš... Pa volim, sad vraćam se opet na Monte Carlo, da biće kao ono, da, da. Vidi ga ovaj, voli samo Monte Carlo, ono kao. Ne, ima taj levs, jele, kad si na hot, u hotelu, ali tu isto da dođeš na hotel, moraš da nađeš menadžera, te on pusti, bla, bla, bla i tako dalje, ali to je lepa pozicija, vidiš onako Monte Carlo iz raznih uglova, to volim. Volim i Austriju, ono sa onim, sa, sa zastavom, to je isto jako lepo. Pokušao sam da napravim umetničku fotografiju s tobom, ali ne ide mi ništa. Odustao sam i, izvini, prekinuo sam los. Pa to, to, to u Monaku, no. Sad ovo, ima u Baku ovih par zgrada s kojima je to lepo da se vidi. Ja u suštini volim te slike da, da, da se vidi neki širi kontekst. Znači ne samo, ove, ne samo bolid i ako već ne možeš vozača, onda da se vidi tu gde sam, to te razglednice. E da, jedno pitanje je bilo još na početku, da li gledaš trku na, na primjer, na mobilnom ili na tabletu ili nečemu, da li streamuješ? Pokušavamo to, ove, nemaš vremena za to. Pokušala je Formula 1 da nam prvo dala eksperiment, pa pokušali su da prodaju i na kraju su shvatili da ne mogu ni da prodaju, da nam daju male kao tablete koji daju uživo prenos. Mada i oni imaju malo kašnje, ali dovoljno ti to znači da možeš, ako se negde nešto desilo, a nemaš onih ekrana, da možeš brzo da odreaguješ. Ove, ali koristim ovu aplikaciju F1, da bar, da, do, bar da dobijem opcija. Nešto ili onaj, platiš, pratiš iz kruga u krug ili gledaš koje pozicije, pa da čisto znaš koga još da doradiš ako nemaš slike dovoljno dobre, ako se nešto desilo. Dešavalo se, na primjer, nekim, kad su se izmešali svi na kraju, niko nije slikao ove posljednje koji su završili negde na vrhu, znači onda posle Juri traži slike ili... Ove, eto to, ali, ali znači to koliko je moguće da gledaš, ali ne možeš neki put od sunca, ne vidiš ništa i to je nezgodno. Najlakše je kad staneš negde da imaš ovaj ekran, a ima ih na, sad sve više. I to su oni što smetaju da se vide neke stvari, ali pomažu ali stave, ovoj situaciji. Stave na pogrešno mesto, ne znam zašto su stavili baš ispred, on ima i sad tri, ima tribina naspram kazina u, u Monte Carlo, imali su prvo i neku statu, tu imaš ono lepe palme, imaš taj kazino, je ono landmark tog grada. I oni su stavili neki ono je display, mogli su staviti iza, mogli su staviti negde na stranu, dok ne znam, baš, baš se to ovaj, oštetili su. Namerno. Verovatno namerno, da. Tako da, Hockenheim je bio interesantan isto, bio sam samo dva puta tamo, oba puta kiša. Ove, jesi bio tokom one čuvene trke kad je Netflix snimao, kad je Mercedes bio... Da, nemam ni jednu sliku. Imam iz daleka negde što sam bio. Jer je to nešto se dešavalo, znaš, juriš jednog drugog, imam iz daleka kad Leclerc izlazi iz bolida, pa onda se ovaj parkirao ispred njega, znaš, to imaš sve to, ali nemaš... A bili smo na početku trke, smo bili gore na onoj tribini nikad završenoj, ovaj, do dozgo slišaš, da, ko je ostao tu do kraja, imao bi, ali ti juriš druge stvari, možeš se pripremiš ja, da ideš za podijum i tako dalje, znaš, da to ti je važno. I onda se izdešava sve što se izdešava. Imam Fetela, ono kad ga nose, kad je on u suštini moguće izgubio i neku on, šansu za, da kažemo, titulu je možda pretencijno, ali izgubio svašta da izletuje. Tu da, imam da. To i objavljeno i u novinama, baš ono, ovaj, kako ga traktor nosi tu. Ali tu sam već bio u pres centru i onda sam video da se to dešava, onda sam tačno znaš gde je to i to je bilo jako blizu pres centra istračao, imam to kad ga, kad ga izlače. To je, ovaj, mora da se ima i sreće, jel? Evo jedno pitanje, neko ko, ko očigledno prati i vaš segment. Da li si upoznao Vladimira Risa i da li da. Znaš njegove fotografije? Da. Da. Vlada Risa je naš dobar drugar. Ove, on je deo te, ajde kažeš, balkanske ekipe, bio na jednoj slici ovdje, isto Vlada Risa. On je jako ovaj, veliki bio poštovalac i prijatelj našeg drugara Sukija. A on je kao, on je od nas, metom, čak nije toliko, mi ga zovemo mali Vlada, ali mali Vlada sad ima 42 godine isto, ali pre 10 godina kada ga je Suki upoznao prvi put, ovaj, bio je dosta mlađi od svih i njegov razvojni put je stvarno fenomenalan i on kao fotograf je izuzetan.
i super tip, znači naš drugar. Inače, ne znam, ovdje ne smije se psuje, ali ono što je u paduku kad čujete jebi ga ili brate, to je znači poteklo od našeg drugara Suke. Znači to padok, padok u Formuli 1 kad čuješ te dve reči, znači da su bili u kontaktu sa nekim iz Balkanske ekipe. Da, neko im je bio simpatičan. Neko im je bio simpatičan. Da. Tako da, Vladaris, da, super radi za Red Bull. Da, no, da, radi skroz za neke druge priče, radi i da treba bi da dođe u Beograd, valjda, sledeće godine. Da. Evo sad jedno pitanje, ovako, generalno, verovatno i za sve nas. Kako gost vidi budućnost VRC-a sa hibridnom tehnologijom? Sad idemo na VRC. Daleko o sledeće godine kreću sa hibridnom tehnologijom i dobra je stvar što su sad trenutni učesnici potpisali ugovor da ostaju još sledeće tri godine, tako da ćemo imati o sledeće godine znači neke varijante kao što ima u Formuli 1 ili u trkama izdržljivosti. Pa eto, čisto kako uopšte gledaš tu taj odlazak sa motora, sa unutrašnjim sagorevanjem, ne neko priključivanje novih tehnologija, električni automobili i tako dalje. Ne znam. Ne znam šta vam rekao. Da. Znači da možda je okej da voziš električni automobil po gradu, ali znaš, električni automobil u nečem što je okej, postoji e-formula, znači onda razdvojite to jedno i drugo, verovatno, a sad ta priča o to kao ekologija, verovatno će neko sad da nam zaskoči tu kao vi niste ekološki svesni, imamo mi drugih problema ekološki da sredimo dok ne dođemo do toga. Mi smo radili baš jednu priču za mislim da je i France Press je radio tu priču, radili su neki drugi mediji koliki je CO2 footprint Formule 1. Znači, automobili su ispod 1%. Znači, sami automobili Formule 1. Avioni, transport, sve to. To je... Agregati. Agregati u Bahreinu koji ono hlade na minus 16, ono sve tamo. Znači, to zagađuje. A sad ti onda kao štediš na tome što ćeš da staviš Mercedes električni. I koliko je trebalo još... Ako čisto puniš na struju, koliko ti treba da utrošiš uglja ili već nečeg drugog da proizvedeš tu struju. Stvarno, to ne vidim neku. Znači, i zaista velika razlika u Formuli 1, kad čuješ Formuli 1, ova koja zuji, i kad izađe F2 koji puca. Znači, stvarno, je to jedan poseban doživlje. I ima priča mog drugara Darka koji radi za Associated Press, koji je pre, i, pa je sad 10-15 godina, išao prvu trku u Mađarsku. Mađarsku uvijek nezgodna zato što pada u sred leta i tamo je jako vruće i stvarno je teško za rad. On je prethodno večer bio sa drugarima, malo se popilo. Nije otišao baš sasvim iščišćen sutra dana stazu. I vrlo iskusno ga je stari kolega poslao u pit lane. Znači nije izdržao ni 30 minuta, je mnogo. Da. Znači slošilo mu se od vibracija koje osetio, koje su samo pomogle. Pa, ja sam, moja prva trka je sadržala V12 motore. I bukvalno je bilo, ja sam... posto pola sata napustio jednostavno. Znači, od onog oduševljenja kad sam prvi put to čuo, do trenutka mučnina, sve, da. Dekoncentracija potpuna, kao morska bolest. Da. Ali to je neki osjećaj kad to prođe, u stvari skapiraš koliko je to super. Da. Pa ima ono... Ali bez antifona nikako. Da. Nikako. Da. Da, ali tako ima reakcija, ima snimak od prošle godine kad Hamilton daje intervju na koji je prošao Alonso u starom Renaultu. Da, kad je to. Isto, start trke F2 u Spielbergu dok smo mi u press centru, svi tad šalješ jer ti to nevažna trka, ima oni koji slikaju F2 i kreće, svi se zalepimo za ono staklo zato što je fenomenalan press centar. Kažem, DTM je tamo sjajno zvuči. Zato što tu takvo zvučenje. Odlično što napravili press centar, onako bukvalno je staklo kao da si nad stazom, kao da ćeš da padneš dole. Da, stojiš tu i taj zvuk se tu odbija i to kreće da vibrira kad oni krenu. Evo i to neki komšije naše su upravo prošle. Ovo nisu zvučni efekti, ovo komšije znaju da snimam. Znaju, prate podcast, sad će napravi još jedan krug. Ako naprave donut ispred, onda... Da, pa ne, što se tiče te hibridne tehnologije u VRC-u, mislim, ja se nadam da je ona tu samo da se poprave performanse automobila u smislu nekih dodatnih ubrzanja, neke veće snage, koje sad negde na nekih 380, tako recimo 400 konja, vezano za ove aktuelne motore i da će to jednostavno poboljšati tu situaciju. Mene samo tu malo brine ta generalno kad se krene u analizu troškova, neki udesi, nešto, mislim, to je jako skupa tehnologija koja treba da se nekad se desi, recimo automobili na shakedownu se utotale od udesa i oni bukvalno
imaju mogućnost da ih pripreme za, za nastavak trke, sad, ima, sad imaju i varijante da u slučaju ako jednog dana odustanu mogu da pripreme automobil, da, da nastave sa tim tehnologijama, to sve mnogo komplikuje, poskupljuje, a i onako malo proizvođača imamo. Mi praktično tu imamo Toyota i Hyundai kao zvanične fabričke proizvođače u, u VRC-u, imamo M-Sport koji u stvari zastupa Ford. I to su bukvalno tri marke koje trenutno egzistiraju u VRC-u sa tom hibridnom tehnologijom. Možda će se pojaviti još neki koji će to imati ovaj želju da iz marketinga se nađu u tom VRC-u, ali mala je to grupa i ja se samo plašim zbog toga. Znači, generalno ne sumnjam da će automobili imati odlične performanse i te tehničke karakteristike, samo se plaćim povećanje cene. Ja ne znam isto kako vozači isto koji voze tako nešto, ti ipak po zvuku znaš kako teško te... Teško im. Tako, da. Teško im je. Evo sad, izvini što ti upadam u reč, ali Moto E, prvenstvo, to je isto pandan u Formule E, čovjek koji je vozio do motore sa unutrašnjim sam rekao, ja sam se zbunio na startu, jer ništa ne čujem, nemam nikakav osjećaj šta se zbiva oko mene, samo gledam svetlo. A nije samo to, znaš, tu su i tehnike vozača, kočenje motorom i tako da, to sve neka dodatna tehnologija menja, posebno električni automobil na kočenju, on praktično ubrza. Ti kad pustiš nogu sa gasa, on ubrzava, a u motoru su unutrašnji sagorevanjem koče motoru. Ali, zapravo ubrzava u prvim krugovima, šta je tu zapravo poenta? U prvim krugovima ubrza zašto? Ima kočenje kada pustiš gas zato što se generiše struja i onda zapravo elektrogenerator, pošto je on elektromotor, elektrogenerator, kada generiše struju, on te usporava. I to te ozbiljno usporava. Čak su na Tesli posle prvog update-a morali da uključe, kada pustiš gas, odmah se pali stop svetlo. Ali, na početku trke ti je puna baterija i samim tim, kada pustiš gas, nema šta da, nema gde da se smesti ta energija i tako zapravo je, se ne pali generator uopšte. Ti pustiš gas i ti i dalje ideš istom brzinom i pa to je onda upravo zbunjujuće. To zbunjuje. Mislim, dobro, to je sad stvar prilagođavanja. Jednostavno, to su te neke stvari koje malo tu neku tradiciju na koju smo mi navikli. Ali ne znam uopšte šta je poruka time što ćeš u te neke sporte uvesti elektromotor. Znači, okej, da ih imaš u gradovima i da ih imaš u putničkim automobilima, ali ovo je... Meni se samo ne sviđa ta neka kontra način kako se ti sistemi i tehnologije uvode u automotosport, jer automobilski sport je nekad služio da se tu predstavljaju nove tehnologije. Da. A oni sad tehnologije koje postoje u standardnim serijskim automobilima prebacuju sport kao da bi dobili performanse. Ne znam kakva je poruka, to mi je ono, ali kažem, ne sumnjam da će, vozači su već sada oduševljeni ovim VRC automobilima, podsjećaju ih na staru, staru grupu B koju smo imali nekada. Čuvena grupa B, oni su stvarno oduševljeni ovim automobilima. Ja verujem da će ovo u smislu tog nekog ubrzanja i tih nekih karakteristika doneti poboljšanje, ali plašim se ako cena krene na gore da mogu da izazovu problem, ali eto, nadam se da neće. Tako da, eto, odnosno mi na diskusiju o motosportu generalno, da. Ali to je lepota, opet kažemo, ko uđe u studio teško izlazi. No, 2 sata i 40 minuta kasnije, hoćemo polako da se pozdravljamo. Imamo još neko možda zanimljivo pitanje, ali da pustimo Andreja. Pa evo samo jedno pitanje za Andreja, čisto da ispoštujemo i Aleksandra. Da li poznaš kolegu Formula 1 fotograf Kim Milman iz Australije. Da. Da, imao sam prilike da ga upoznam, ajde, da. Super. Da. Da, ovo su neki ljudi koji prate fotografiju, tako da. Super, njegovu super, priču kompletno ne znam, on je neki zaljubljenik u autosport, on je na neki način sebi kupio taj ulaz, on se ušao u to iz neke druge priče, da li iz IT sektora, nešto, čovjek ima svoje pare i to je njegov hobi koji on razvija sad isto kao neki dodatni biznis, tako sam ja to shvatio i interesantno, on radi razne neke priče, radi podcaste isto i tako, on to, znači on radi za sebe, da, za svoj brand. Da. Super. Ništa, tako da, mislim da imam nove ideje se rađaju upravo. A polako ali sigurno. Andrej, šta da ti kažem nego hvala. Hvala, nešto zaboravili, sigurno jesmo, ima milion nekih zanimljivih priča. Pa nismo, možda još smo trebali malo više VRC-u da posvetimo pažnju, ali imate vi, bit će podcasta i sledeće nedelje, tako da nije nikakav problem. Utorak imamo i u sredu, bit ću ja tu. Mislim da ćeš biti tu. Biće i kosmosa, svašta će nešto biti. Ako ga ne ubedim da ide sa mnom za Zagreb. Da, da,
da, postoji ta opcija. Postoji ta opcija. O, deki, saznajemo ovako javno za ovu situaciju. Ups. Je, jesi pitao Don Pablo, jer da. Si se konstatovao s Vanjom. Dogovorit ćemo se sve. Šalim se. A to bi bilo divno zapravo. Da. Suštinski bi bilo divno, ali u međuvremenu, petak, subota, nedelja, gledajte MotoGP, gledajte Formula, gledajte MotoGP, Formula 1, Lap 76, evo ove nedelje tri izdanja Lap 76. Sutra naravno 99 yardi i tako dalje, bit će specijal za kosmos, bit će, mi se lepo zabavljamo, nama je lepo, to je, odatle krećemo, to nam je najvažnije. Na, meni je lepo, ovde se smeju, eto, sami ste hteli da radite, to je da budete u Infinity Lighthouse-u, no, ljudi, hvala još jednom, Andrej, pre svega hvala tebi, deki, standardno, hvala kao i uvijek. Da, i što bi Marina rekla, srećan trkački vikend svima. Tako je, srećan trkački svima koji vikend, slave. Svima slavimo sutra. U Imoli smo, sutra smo u Portimao, Mark Marquez stiže, Andrea Dovizioso testirao, izrazio želju da vozi naredne godine, MotoGP runda 3, Formula 1 runda broj 2, tek je počelo, a deluje da će biti super zabavno ove sezone. Naravno, Andrej, kada stigne na stazu, onda će ti imati još bolji pogled i bolju perspektivu. Evo sad ja pokušao da ovde, pošto imamo neku grupu, F1, AFP, tim kolega, moram, pošto nešto i na francuskom koji moram da kroz Google Translate, ove, nešto se dešava ove, što se tiče pula, kolega je u Imoli pa evo, razmenjuje neke poruke, tako da moram posle to pogledam, to je stizalo ovde dok smo mi ove... Sve se sprema, show se sprema. Da, jer prošle godine, to samo da dodam, znači nisam slikao, ali sam radio sve trke od kuće, tako što sam ja gledao tuđe slike. To je isto jedno novo iskustvo skroz. I tačno znaš, one staze koje si bio, tačno znaš šta očekuješ od koga, i kakve slike tražiš, tako sugerišeš i onda te slike edituješ i šalješ klijentima. To bio sam uvezan za Formulu 1 na taj način. I slušajući ovaj vas na SK, da. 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 Super. Hvala. Šta drugo da kažem? I nadam se da i ti nama pomožeš da budemo bolji, ali verujem i sad ćemo te ispamovati kada odiš na trke. A te šta se događa? Ja se nadam da je sledeća Monako. Da, da bude, da. Da, zato što ovo je preskoda. A koja bi druga bila? Koliko smo puta izgovorili? Da. Monako, Monte Carlo. Ću da dobijem možda pasoš. Ove, ne, Monako i onda Austrija i možda u međuvremenu Baku u Azerbejdžan. Da, to je ove godine. Onda kao olimpijada, ako se bude održavala, pa ćemo da vidimo. Posle toga ja se nadam da će biti onaj niz Spa, Monca i Holandija, Zandvoort. Pa, to želim. Zandvoort mi baš onako. Da. To je bilo velika, moja velika ono, želja prošle godine, ali eto. U to ime da ti se pridružimo zajedno s publikom na tim trkama. To bi bilo. To bi bilo sjajno, da. To bi bilo sjajno. I u to ime da se pozdravimo. Ljudi, ćao svima još jednom i nadam se da ste uživali. Lab 76, specijal ovoga puta. Andrej Isaković, čovjek koji stoji iza mnogih fotografija Formula 1 i nadam se da ćeš biti na puno trka ove godine, kao što smo rekli, svi mi zajedno sa tobom. Veliki pozdrav svima i naravno, ćao svima.